Ćao svima, evo nas, tu smo, epizoda broj 74 podcasta Wish & Go. Dan posle, progutali smo onako gorku pilulu i nastavljamo dalje. Koliko toliko uzdignute glave, verujem da se još niste oporavili od meča sinoć, da onako sumirate utiske, pa ćemo to probati i Viško i ja da uradimo. Međutim, u tom nastavku dalje, mislim da Viško ima dobru simboliku na majici. Odlična ti je majica, Viško, sad ćemo mi onako da pričamo i o budućnosti pre svega, zato što ne treba smatrati ovaj poraz toliko naopakim, koliko god da je težak. Ma, mislim, ko je gledao trilogiju čuvenu, Zemekisovu i Spielbergovu, zna, to je... Ja sam odrastao na tim filmovima praktično i obožavam ih i jeste, ima simbolike, mislim. Idemo, vraćamo se, iz početka radimo iste stvari i to praktično Novak radi tokom čitave karijere i tu nije sporno, ali to što kažeš nije tragedija. Meni u stvari je zapalo na pamet nešto drugo. Dva druga filma. Imaš Dan posle i Dan posle sutra, Day After Tomorrow. Taj Dan posle, to je isto film moje mladosti, 80-ih, usred hladnog rata kada zli Rusi, Sovjeti, bombarduju Amere. I to je tada bilo ludilo, jezivo. Ozbiljni kao efekti su tada bili kako pada nuklearna bomba, naša atomska bomba na neko selo tamo u Americi i ruši se. Imaš ovaj Day After Tomorrow kad je ono ledeno doba. Tako da oba filma su apokaliptična u stvari i oba filma su kao, znaš, uopšte ti ne ostavljaju neki prostor za neke prijatne emocije. Nema veze. Dan posle ovoga je dan najnormalniji. Evo, sunce izašlo, bilo lepo vreme, svi smo... živjeli najnormalnije, a Novak, i to vam opet kažem, Novak je sada razočaran, a Novak će da bude za dva dana potpuno resetovan, potpuno, tako da ništa strašno. Na kraju krajeva, ajde da sad ti ja smo juče pričali, malo smo pokušali od početka da, onako, nismo želeli da širimo defetizam, jer to naravno nikada ne treba raditi, nije ni pametno raditi sa novinarske strane, ali smo osjećali da će da bude loše i onda smo od starta, eto, prosto potencirali na tome da, okej, jeste važno, ali Bože moj, mislim... Dešava se. Samo da ne bude dan mrmota, znaš, kad si počeo sa tim filmovima, to ne bi valjalo da se stalno ponavlja isto. A ti ja ćemo možda kao Emet i Marti, jel tako? Ono, Marti. Da, njih dvojica su tu bili. Da ne budemo samo oni nervozni mapetovci, nego da, eto, da. I to je još jedan onako filmski dubole. Pa ništa, Dan posle, u stvari, nismo nešto pametnije. U stvari, mi smo rekli juče kad smo odradili ovaj naš poduhvat koji je trajao 3 sata, dobili smo mnogo komentara, hvala vam svima, hvala koji ste bili sa nama juče. I mi smo naučili neke stvari, tako da ćemo raditi to sigurno ponovo, ako bude bilo prilike, naravno, a ta prilika bi trebalo da bude, ja mislim, za Australiju, najverovatnije, ali oto potom, jer sve ostalo radimo do tada, sve ostalo ćete moći da gledate i na kanalima Sport kluba uz nas, pa vidjet ćemo na kraju sada. Kalendar je tako, pa eto šta se bude izdešavalo, da. Ostaje nam da onako u hodu rešavamo jedno po jedno. Mislim da ovu sada priču, naravno centralna tema je finale US Opena koje se desilo prethodne noći, mislim da ovu priču treba razdvojiti na dva dela. Prvi deo jeste taj što Novak nije uzeo kalendarski Grand Slam i okej. Bože moj, imao je lepu priliku, nije odigrao dobro, Medvedev jeste, i tako dalje, pričat ćemo i o tome. Međutim, ova sezona je zaista vrhunska za Noveta. 3 Grand Slema osvojena, 1 Grand Slam finale, prvi je na svetu, ok, imaju tu neke matematike, mada verovatno beži za skoro 2000 poena Medvedevu, verovatno će završiti godinu na prvoj poziciji, tako da iz tog aspekta, ajde, osim tog kalendarskog Grand Slema, ja sada pokušam da racionalizujem celu tu priču, da kažem, pa dobro, možda to i nije toliko bitno, 21. Grand Slam se, čini mi se, ne dovodi uopšte u pitanje, desit će se kad tad. Tako da su to ta dva koloseka, žal za ovime što se nije desilo i radovanje kao onome što će neminovno doći. Završilo se porazom. Znaš, to je ono što je sada najgore. Da on recimo izgubio od 28 mečeva, da izgubio prvi. Pa mi bi sada bili, rekli bi kakvo, pa je mogla bolja sezona od ovoga, praktično. Izgubio posljednji. Da. I to je ono što, to je otprilike kao i ono, kao kada u finalu Olimpijske igara izgubiš finale. I onda je tu srebro. I ti kao, jao, znači, ti si tužan zbog srebra, a da si dobio bronzu, bi presrećan. Bronza se osvaja, da. Proza se osjeća, srebro se gubi. I tek onda, kada prođe neko vreme, ti u stvari postaneš svestan da je srebro jače od bronze.
Tako da i ovo je samo čekaj malo vremena da prođe i da se sve slegne i onda ćemo da shvatimo svi mi stvari koliko, mislim, svi znamo na kraju krajeva, ne treba to, niko više nije budala, svi znaju, svi cene, kakvi su ovo rezultate, ali samo eto taj gorak ukus je sada, sezona nije gotova, naravno, Novak će igrati još nešto do kraja sezone, sigurno vidit ćemo šta. Ali, ali eto, taj najveći meč je završen porazom i to je ono što sada nekako daje miris do kraja 2021. Samo ali, to. Kada se sumira sve, kada se sumira ova godina, neće to biti toliko strašno, čini mi se. Pa to ti kažem. Nema šanse. Samo sačekaj malo vremena da prođe. I recimo, ne znam, ako odigri Indian Wells, mada ne verujem, ako odigri Indian Wells, osvoji ga, imaš Pariz koji može da osvoji, imaš Torino koji može da osvoji, vidit ćemo šta će igrati. Opet kreće sve iz početka, kreće hype, kreće dobro raspoloženje, sjede kako treba, tako da... Iskreno mislim da je mala verotnoća da odigra Indian Wells, zato što, znaš, mora da se vrati, pa opet da putuje, to je početak oktobra, evo već je sredina septembra, realno... I ovo što je rekao juče, da hoće da bude sa porodicom, nagoveštava da će sada verovatno malo da se odmori od tenisa, što je logično. I bilo je stvarno edukativno to što je rekao, zato što je usmerio pažnju na neke zaista važne stvari u životu. Jeste bitno ovo što je on uradio i nije on ovo radio samo za sebe, nego generalno za sport, za posao kojim se bavi i tako dalje, na kraju krajeva za svoju zemlju, za svoj narod i sve ostalo, da ne govorimo sada o svim tim aspektima svega što je napravio, ali je u tome malo možda i zapostavio svoju familiju koja mu je najbitnija. Pa mora. Naš deca rastu bez njega. Pa mora. Na kraju je i na konferenciji zbog toga, ne zbog poraza, nego zbog toga što je shvatio da Stefan i Tara veći deo vremena provode bez njega, jer je on posvećen ovome, zbog toga je i bilo sve onako kako je bilo na konferenciji. To je ta druga strana medalje, to je ono što se ne vidi i to je ta život, ta mračna strana profi sportista koji imaju toliko odricanja što mi ne vidimo, znaš, mi kao šta mu fali? Pa on je čovjek kao ti i ja, kao svi mi, i fali mu porodica, fali mu ljudi koji vole. A zamisli šta je sa ljudima koji su oko njega? Pa Vajda je zbog toga odlučio da uzme malo odmor, zato što je shvatio da je njegova ćerka odrasla, da je otprilike pamti kako je imala 5 godina. I mora onda na svadbu sledeći put da ide, ono, otprilike taj, da znaš, preteruje malo, ali to je to. To je to. A ti se udeš, a? Kad pre. A nisi u vrtiću više? Kad pre, da. I onda, nešto, prosto proleti, te najlepše godine prolete i onda kao, gde sam bio, šta sam radio, ok, naravno, znaju. Znaju zašto rade, ali su to jezive stvari. I vidio si kako je Novak, kako je izbacio na kraju, ajde to, ok, rasplakao se na kraju prilikom dodele nagrade, međutim, ona prava emocija izašla u stvari na konferenciji za štampu, što ako niste pogledali, pogledajte našem Višem Go kanalu, ima baš taj trenutak kada se Novak rasplakao, jer se tačno videlo koliko, kakva mu je stenčuga pala sada sa srca. Jako izgubio. Samo konačno se završilo. Eto, ništa više. Bukvalno to. I da. Takav pritisak je nametnut i globalno, a i on sam je sebi to nametnuo. Ja i dalje mislim da je zapravo najveći razlog njegove loše igre bilo nametanje pritiska od samog sebe. Mislim da bi se nosio mnogo bolje sa tim stvarima da je uspeo u svojoj glavi to da presvičuje, ali ne, on je baš još više potencirao i imao te dve izjave koje zaista nisam očekivao da će čuti. Ali on sa tuđim pritiscima zna da se nosite kako, ali to što je sam sebi uradio izgleda bilo ključno. Da je najvažniji meč u karijeri i da će igrati kao da mu je poslednji u životu, što je naravno odmah izazvalo i lavine. I sad vidim, Novak će ipak i dalje igrati tenis, pa mislim, wow. Da, verovatno niko nije ni čekivao da je ozbiljno mislio da će biti poslednji meč u životu, ali prosto eto, vidio si te emocije koje su izašle, to je ono što je, i on je sa tim teretom igrao, vidiš šta on imao na sebi, na duši, na srcu, na plećima, u rukama na kraju krajeva, ta energija se emituje kroz celo telo, zato je glava sporo razmišljala, zato su noge bile teške i zato je ruka bila skraćena. I ona njegova čuvena vizualizacija cele te priče kada zamišlja sebe kako drži pehar namenjen pobedniku, ne onaj Tacnu, Ajncer, onaj, da. Kada je rekao, zamišljao sam sebe u obe uloge, šta bih rekao. Dakle, prvi put smo to čuli od njega, da je zamislio sebe i kao poraženog u finalu. Kao gubitnika, da. I to je ono što, onako, možda, čudno. Mislim, ne znaš da li može da sugeriše na bilo šta, ali nije tipično za njega. To je, onako, bilo malo, simptomatično, interesantno, ali opet, kažem, pritisak... Ne, prosto izašao iz svog šablona za meč.
priprema njegovog jednog velikog meča je bila sasvim drugačija nego što je bilo običajno. Ali dobro, bio je on svestan cele te priče i nije ni pokušavao da sakrije neku emociju. Uglavnom ponekad izblefiraš, kažeš ok, sam, znaš, ideš na tu pokerašku varijantu i ako znaš da sve kulja u tebi, jednostavno nećeš da emituješ ka spolja sve ono što se dešava tebi u glavi i što ti leži na srcu, ali jednostavno ovaj put je to bilo jače od njega i onako izbacio to sve iz sebe. Da li je ranije bio neiskren? Mislim da nije, samo je prećutkivao neke stvari koje su se dešavale, daleko od toga da je Novak neiskren, ali sada je onako to javno objavio. Pa vidi, to je jako interesantan sada moment zapravo koji si pomenuo, dakle ta publika kako je reagovala i ona reakcija na kraju. Vidim da su mnogi to sad ovde dočekali na nož. Kao to je sada licemerno. Kao dobro vam je kada gubi, a kada dobija je loš. Ja mislim da to nije slučaj, zaista, u ovoj sada situaciji. Mislim da je publika bila iskrena sinoć. Potpuno. Jer oni su uz Novaka bili od početka meča. Dakle, nije to sad ono kao navijao si protiv njega i sad kako, aha, izgubio si, kao evo ti aplauz. Ne, zaista je bilo toplo, zaista je bilo od srca i to je Novak osetio. Ali baš je osetio i zato je tako reagovao i izgovorio fantastičnu rečenicu, ja sam najsrećniji čovjek na svetu danas. Izgubio je najvažniji meč u životu i rekao, ja sam najsrećniji čovjek na svetu. Pazi ti kakav je to paradoks. Znači, tu ja mislim da nema apsolutno ništa, ali sada, na šta mi je zasmetalo? Evo sada, imao si širom sveta, na ko zna koliko članaka u kojima se sada veliča Novak Đoković, u kojima se veliča ta njegova iskrenost. Sad kad je pustio suzu. Znaš, a gde ste bili da pričate o njegovoj iskrenosti kada je, ne znam, organizovao Adria Tour i što je radio da bi nekim ljudima bilo bolje? Gde ste kada kaže da je pritisak nešto sa čime moraš da se nosiš, kao što je bi slučaj sa Osakom? Odmah hvataju onu drugu stranu i odmah hvataju negativnu stranu i napadaju. Kao hijene napadaju. Ne, sad se on rasplakao i sad je on vama čovek. Pa čovek je uvek. Znači, uvek je iskren. Ako je nešto Novak Đoković, to je on. Znači, nema foliranja, nikada nema foliranja. Kada si Federer i Nadala video da kažu nešto iskreno? I pazi, pa, retko. Da, ali oni vidi, imaju svoje PR timove. Kojim smišljaju šta će da kažu. Znači, oni imaju bukvalno pisce govora, kao političarima. I ne de Bože da uključe mozak i da kažu nešto što bi eventualno neka bilo koja strana mogla da upotrebi za napad. Za njihovu karijeru, da, bilo loše. Tako je, znači oni su lepo birali, u toj gomili članaka bio jedan, gde je bilo jedna rečenica, bilo ok, ne znam ni ko je napisao, lako i Novak mogao da odabere taj put. Lako i Novak mogao da ide liniju manje u otpora i da priča, da radi sve što se svima sviđa. Ma dobro, i za PTPA su ga uzeli na zub i tako dalje, milion stvari, a stvarno je radio iskreno i srca, ali sada je konačno dobio podršku i publike, konačno je dobio to priznanje. Bilo je nekih sporadičnih momenata, seti se Roland Garrosa od pre nekoliko godina kada je dobio stojeće ovacije iako je izgubio meč i tako dalje. Dakle, povremeno je publika stvarno znala da ga nagradi, potpuno zasluženo, ali sada su zaista bili onako svim srcem uz njega da to učini. Zato ću pročitati sada poruku koju nam je poslao Nenad Mačeca, to čovjek iza kamere tamo brižljivo prati. Kaže, bio sam sa porodicom sinoć na Ešu, čak i pred početak meča atmosfera bila kao da se sprema meč Davis Kupa Srbije. Ogromna većina je navijala da uspe, bar je konačno dobio zasluženu podršku. I to je to što je jako, jako bitno. E sad, koliko Novak zna sa time da igra ili zna bolje da igra kada je publika protiv njega, mislim da to nema baš toliki uticaj da se kao taj njegov inat rasplamsa i da sada on igra u inat publici i protiv njih i protiv protivnika i šta znam, da li koliko to njega vozi. Ne mogu o tome da sudim, zaista. Potrefilo se da izgubio meč kada ću se navijati za njega. Znaš, onda kažeš, pa onda, zašto? Nemojte da navijate za njega. Ajmo svaki meč gostovanje. Ajmo svaki meč 3 boda sa gostovanje, znaš. Pa, otprilike, da. Ispada tako, ali mislim, da. Ja slažem s tobom, mislim da to prosto, mislim da je njemu najvažnije da ima energije. Samo da ima energije, bilo kakva. I dobro je loše. On to ubaci na svoju stranu. I na Davis Cup mečima, kad si igra u Srbiji i kad je ono ludilo, on to
upotrebi za svoj još bolji tenis. Dakle, to nije ništa sporno. Yes. Ja sam samo htio da kažem da je Novak tu iskrenost ispoljavao od uvek, nikada se nije libio da kaže ono što misli, a ako nešto u ovom svijetu danas treba ceniti, to je to. Kada nemaš dlaku na jeziku i kada zaista kažeš ono što misliš. Pa, ma koliko se to ne svidjelo i tebi i generalno ovom sada čuvenom populističkom... I vrlo je važno da nemaš zadnje namere i da nemaš motiv da bilo koga uvrediš, povrediš, osramotiš ili bilo šta slično. Pa nismo dakle, vidjeli nikad. To je mislim. Jako, jako važno u celoj toj priči. Znaš, i Kyrgios priča šta misli, ali Kyrgios ima potpuno drugačije namere u tome što priča što misli. I zbog toga ga cenimo što priča šta misli. Ali njegov poriv je da uđe u sukob. Njegov poriv je da se svađa sa nekim i da izazove kontroverzu. To je njegov motiv, a Novakov ne. E, upravo to. Dakle, velika je tu razlika. Govoriti šta misliš. Možeš ti slobodno da kažeš šta misliš. I znaš šta, negde sam pročitao da čak i 90% sukoba između ljudi u svađama, u bilo čemu, u konfliktu, dolazi ne zbog toga šta je rečeno, nego zbog načina na koje to učinjeno. Da, mimika. Da, sve, gestikulacija da, i to. Interpretacija svega. To znam, da. Dakle, tu je u stvari problem. Kaži, ali nemoj bre da vređaš, nemoj bre nikoga da osakatiš. Nije u redu. Ana Ivanović je bila mega planetarna zvezda. Dakle, zaista, ja ne znam da li ste ikada videli dok je Ana igrala tenis, da je na nekom turniru doživjela bilo šta loše. Publika je obožavala. Ja sam imao priliku da vidim kako reaguju u raznim delovima planeta na nju. Dakle, to je ludilo. Dakle, tu sada, recimo, to poreklo potpuno pada u vodu. To nikoga nije zanimalo ko je šta je Ana Ivanović. Ali, Ana je, recimo, evo, moram iskreno da kažem, pa sada, Ana, ako gledaš, izvini, ali mislim da to i znaš. Ja, kao novinar i moje kolege, mi nikada nismo volili da uzimamo intervju od Ane Ivanović. Jer ja sam pre pitanja znao šta će da odgovori. Ja za svako svoje pitanje znam šta odgovara. Jer ona ne uključuje mozak. Ona odgovara šablonski i ja ne dobijem kao novinar ni blizu ono što želim. A Novaku ovako kažeš ajde i on ti iz srca izbaci sve. Ispriči šta hoćeš i šta nećeš. Tako je. Da. I kada to uradi, onda naravno da će da naleti na nekoga koji će da kaže aha, vidiš te rekao, aha, vidiš te rekao. A Ana to nikada sebi nije dozvolila i Ana je bila voljena širom planete non stop. Ali i Ana je takođe imala... Da li stalno treba da ideš i da nekome niz dlaku? Pa naravno, pa hvala Bogu, pa šta je poenta ovo? Da. I Ana je takođe imala, marketički tim imala je ozbiljno Britance imala koji su doktori, mahiri svog posla i oni su je instruirali šta treba i kako treba, znaš, tako da, eto, mislim, to je... Jeste, drugačiji pristup. E sad kad si rekao, Ana, bila je godišnjica sa skoro, možda ima 10-15 dana, kako su Ana i Jelena bile prva i druga na svetu, a tek Serena treća i ne znam, onda cela ekipica. Poranije nekada. Ej, pa da, ali da li 2007. recimo, znači koliko, 14-15 godina? Pa osma. Osma, je li tako? Da, neki kraj avgusta je bio. Da. Pa posle Roland Garrosa Ana je bila prva. Da, ali i Jelena druga. Zik je bio u top 5 i Novak je već bio u top 5. Da, osma. Da. To je već to. Osma je uzeo u Australiju. Da. I slušaj, moram da kažem još jednu stvar. Danas slušam, mislim, pričam sa milion ljudi i sad ovi, svako ima neko svoje mišljenje i čuo sam nekoliko puta teorije zavere. Znaš, teorije zavere, ali to je, znači, ali, znaš kako ti ljudi to kažu? Najraznovrsnije moguće. Da, ali znaš kako to kažu? Pa ne misliš valjda da je stvarno Novak odigrao tako loše zato što nije mogao bolje ili da je ovaj, pa to je zbog ovoga, pa to je zbog ovoga. I sad, znaš, prvo, znaš, ono smešno ti je, pa se onda iznervira, se na kraju se rastužim. Jer, znaš, onda shvatim da je to zapravo, pazi, teorije zavere nisu naš specijalitet, teorije zavere postoje svuda na svijetu i to kakve, ozbiljne. Ali su ovde kod nas nekako najizraženije, jer mi, znaš, mi živimo u ovom korumpiranom i izopačenom svetu. I ti kada vidiš političara... Čak te i ne iznenadi. Šta sve čovjek može da smisli? Ali to je problem, zato što nam je sada u DNK. Ti kada vidiš političara, ti nemaš poverenje, nego ti misliš gde će da te zezne, gde će da uzme pare. Kada vidiš policajca, izvini, molim te, mora završiti. Kada vidiš pandura, izvini, policajca, eto, i ovo sam ja sad sebi dozvolio zato što nemam poštovanje prema njima. Jer kada ga vidim, nemam osjećaj bezbednosti. On tebi predstavlja nešto potpuno drugo. Nego se osjećam ugroženim.
Znači, ugrožen sam kada ga vidim, jer znam da će možda da me maltretira. Iako tu ima 90% i više izuzetnih profesionalaca i poštenih ljudi. A naravno, ali kad ideš kod doktora, ti se pitaš da li da nosiš viski ili i bombonjeru još, je li dovoljno? I koverticu neku, da. I koverticu. Kad gledaš fudbal, ti analiziraš pokrete igrača, da li je možda namešten na utakmici ili nije. Znači, mi smo mukice osuđeni da u svemu vidimo nešto loše i to nam je ušlo u sistem. I onda kada se desi ovako nešto, ljudi pomisle, znači ja ih ne osuđujem, ja ih žalim. Ljudi pomisle, jo, ovo je namešteno. Ovo, ljudi, ako ima među vama ko gleda ovo, a misli tako. Pa nije sve što izlaze iz granice normale i logike i očekivanja nešto što je sada izopačeno, namešteno i tako dalje. Prosto takve stvari se dešavaju. Ali moramo da izađemo iz tog znaš, ovaj, mislim, dobro, sad sam otišao daleko, ali... Malo dalje. Da sublimiramo celu priču. Sistem vrednosti, ugasili smo. Da. Ne lažu nas da bismo mi poverovali u njihove laži, nego da više ni u šta ne bismo verovali, čak i u one dobre stvari koje se dešavaju. A koliko god da je poraz težak, bio je dobar meč. I gledali smo zaista jedan istorijski teniski spektakl. I to je to. I sada, opet tim nekim pričama koje kakvim, svašta su ljudi izmislili i naravno uključili su kladionicu, uključili su istočni blok, uključili su rusku mafiju, uključili su sve šta god su mogli su uključili da bi se samo eto nekako opravdalo to što se dogodilo. Pa nema, ja sećam se pre nekoliko godina radio sam neku utakmicu Premier lige, bilo je 4-4, ne znam ko je igrao, i slučajno neke klinice ispred mene idu i pričaju, ne vide me, i jedan kaže, brate, kako su Englezi namestili ono 4-4? Jer rekao, pa moguće, znaš, ono da toliko to je. Jedino što stoji i što se ponekada dešava, to je prosto, i to smo juče pričali, da se nekada jednostavno dese neke stvari iza zavese, koje možda nikada nećemo ni saznati. Kad smo saznali da je Ronaldo, debeli Ronaldo, pravi Ronaldo, u finalu, na dan finala 2002. svetskog prvenstva bio polumrtav. Mislim, i onda tek posle ne znam koliko godine izašla ta priča u javnost. Tako da, mislim, naravno, ništa ne insinuiram daleko od toga, nego samo kažem da uvek, ako se nešto desi, postoji mogućnost, pogotovo kada je individualni sport, da se prosto nešto desilo što je poremetilo čoveka i... E sad, baš se ovo slaže sa temom o kojoj pričamo i onako nadovezuje se, pa kaže Stefan Stevanović, momci, ja prosto moram ovo da vas pitam, jako je teška tema, ali hajde da budemo hrabri i pričamo o ovome. Da li mislite da se rasplakao kad su ga pitali za decu, jer su mu možda zapretili? Dobro, da. Mislim, ne verujem zaista, ali ljudi poput Novaka, koji su toliko eksponirani na sve strane, moraju da budu zaštićeni, moraju da vode račun o svemu. Ja mogu da zamislim kakvo je opterećenje i kakav je to pritisak. Sa tim što čak i Novak, ti znaš što Novak dođe u Beograd i šetka se parkom, najnormalnije. Bez ikoga. Pa dobro, ali deda je tu. Deda ga ne pušta nikada stoji. Ali to nije ni blizu neke ovi zaštite kakva bi mogla da bude. Znači. Slažem se. Ja mislim da je zaplakao kada se setio kakav je protok vremena, kada se setio koliko je vremena on proveo na teniskom terenu, kada se setio koliko ima godina i kako je malo provodio vremena sa decom. Naravno. A to je ono što je najbitnije. Pa znaš, evo, meni pa sam tu, pa sad ja to kroz lični primer neki gledam, na nekoliko rođendanskih fotografija dečijih me nema jer sam bio na poslu. I onda, znaš, kao gledaš i bude ti teško staniti knedlo u grlu, a ne njemu koji je odvojen od familije toliko. Tako da ja mislim da je to lične prirode mnogo više nego da je nešto prećeno. Ali, nekada i nije loše preskočiti na rođendansku žurku kad se skupe deca, kad krene ona vriska. Si pomislio, ja ajmo kući, molim te, samo ne mogu više ove... Budimo pa, iskreni. Ne, ono, znaš, sad po ovim igronicama to je skroz ok dok su bili mlađi. Šalu na stranu, ima i toga, malo onako decibeli se pojačaju, ali, znaš, fali ti to, nedostaje ti. Shvatiš da je u stvari protok vremena taj naravno. Koji te najviše koči. Pa, ljudi, imaćeš para, imaćeš svega, ali vreme ne možeš da vratiš. Naravno, bre, ljudi, vreme je najskuplje, a ne meri se novcem. Da, tako je. Ljudi kao i svi mi od krvi mesa kojima treba ta pažnja, treba ta toplina, treba ti to, to je, ajdi to. To su stvari koje se nepravedno stavljaju u zapećak i ne uzimaju se kao adekvatan i relevantan faktor i mogućnost zašto je neko prosto u nekom trenutku bio loš. Da se vratimo tenisu.
Ajde. Malo smo onako odutali, ali dobro, interesantne teme i može da se, da se veže na sve ovo čemu pričamo. Ajde ja predlažem, pošto je ovo danas onako zamišljeno da u stvari bude baš interakcija sa našim gledalcima, jer mislim da će u pitanjima biti milion stvari, znaš, ono koje ćemo inače ti ja pričati, da krenemo s jednim setom pitanja, pa ćemo onda može, da... Može, i mislim da je sada bez veze da, da se sad mi kao nešto bavimo nekom analizom meča, ok, pričat ćemo i o taktici, i o tenisu i tako dalje, ali znaš, sad je pogodio ovoliko prvih, onoliko drugih, bi ključni momenti, pričali smo o tom i sinoć, malo ćemo da se dotaknemo da. Toma, toga, mislim da, da, da bi onako dosta toga i viđeno i ispričano i da, nema razloga mi sada da prepričavamo meč, znaš, e, u drugom setu imao je break lopte, pa ih nije iskoristio, pa naš ovaj da. Odigrao paralelu, dijagonalu, mislim, to... Ma da ima ljudi koji nisu gledali juče ovaj naš eksperiment i koji verovatno čekuju da, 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 da nešto izanaliziramo, ali mislim da će biti toga u pitanjima i da, lagano zapravo ćemo, se, da. Sve, sve se svodi najjednostavnije. Novakov loš dan, Danilo fantastičan dan. Brzi, jako brzi teren ove godine na US Openu. I prosto najvažnije poene koje dobio Rus. Pogotovo onda kada se lomilo. Početak, prvi gem prvog seta, prvi gemovi drugog seta i eto, to je manje više bilo to. Da, ta dva prelomna momenta. Taj početak drugog seta je da. Po meni ono što je definitivno krenulo odredilo, na ovu stranu. Odredilo da, scenariju meča, tako je. Ajmo na pitanje. Senka Dejanović kaže, nije ga pojao, samo ga je malo povredio gricno. Aha, to je apropo našeg naslova. Meda pojao Vuka. A vidiš to, za tog Vuka se pojavilo sada, to uopšte nije bilo, uopšte se nije potenciralo to da ima Novak tu Vukovu. Ovaj, ma ne, ali na kom turniru je rekao, Cincinnati. Pa na, je li tako bilo? Ne, da. Mislim da je ranije bilo da je nešto rastao, odrastao sa Cincinnati. Vukovima, mora da se ponaša kao Vuka. E pa eto, da. Tako ovaj, da je tu krenula. Iz čista čekaj, mira. Kako kad nije igrao Cincinnati? Igrao Kanadu, šta? Ne, nije igrao ništa. Ne, lupa. Mislim da je ranije bilo. Pa jeste. A, Wimbledon. Pa Wimbledon, da, pa da. Da, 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 Wimbledon, Wimbledon. Da, da. A to je rekao, da, i to posle rekao nekog, recimo, drugog, trećeg kola. Bilo je baš na da, početku. Da, kao rastao sam sa Vukovima i tako je, morao tako sam je. Da se tako ponašam i da se borim kao Vuk. A to mi iznenadilo, da, da, to nikada bilo. Nije pominjao nije. U karijeri. Nije. I onda je, dobro, i onda je Jelena sad nosila ovu majicu Vuka. A dobro što? Pa dobro što, da, dobro zato, što. Zato i taj naslov. Kad Vuk izliči rane, vratit će se u svoje snazi i veličini. Dobro, slažem se, naravno. Disasterdon, Medved voli dede pred zimu i ovdje da spava. Sa naslovom smo krenuli sa... Imaćemo basne na kraju. Dok je Vuk budan i lovi kad je zima. Okay. Hans Christian Andersen, je. Da. Rade nove svoje tri Grand Slam ove godine, verovatno će sedmi put godine završiti na prvo mesto. Malo li je? O tome 99% tenisera može malo, da se ma, samo... Ma nije malo, kako 99% tenisera, mislim... Ne postoji procena koji može da objasni koliko to može da sanje. Dobro, Dramićan, Anisa Dramićan konstatuje da je Medvedev mnogo dobar i harizmatičan. Meni on isto, to smo pričali juče. Super lik. Meni on gotivan lik skroz. Super lik, ranije ne toliko zato što igra taj, ne znam, smarački tenis, znaš, ali je upgradeovao se. Sada i napada i mnogo je zanimljiviji. Ranije je bio tako monoton, jednoličan, i zbog toga mi malo onako nije legao na prvu. I sa nakaradnom tehnikom. To posebno obaška. Ali onako svojim ponašanjem je u stvari dobio naklonost publike. Ja nikad neću da zaboravim, to sam možda ispričao na nekom u nekom ovaj podcastu. To je bila slagaćete koja godina kad je igrao juniorski Wimbledon. I mi gore u našoj kabini imamo sve onako sve terene pokrivene kamerama, šaltam, gledam šta se dešava i vidim na nekoj 14. ili tako nešto, vidim nekog klinca koji luduje, baca reket, urla, skače, ja rekao, evo moram da vidim, pošto je blizu 14. sa ovom posle centralnog i izađem dole i na teren i Medvedev igra, koga sam tada prvi put vidio u životu, koji se prepire sa sudijom, koji tu u publici nešto, ludilo pravi čovjek. Poenta je bila da nije htio da igra više zato što je bio sumrak. Zapravo već je nije polako... Nije se dobro videlo. Pa dobro. Nije se dobro videlo. A sudija ga je terao da nastavi, a on nije hteo. I on je haos pravio i on je bio na ivici diskvalifikacije i tako dalje. To je bio moj prvi kontakt sa njim i on je dugo imao, verovatno ima i dalje, ima tu mračnu stranu. Sjeti se šta je bilo u Cincinnati, kako je šutirao kameru, ali nekako svi ovi ispegla, novi... Ispegla to posle. Jeste, i nekako ima mi nekog
šarma u svemu tome što radi. Ima šmeka nekog, znaš, nije mi onako, valjda i ta neka faca blentava malo, pa mi je potpuno mi simpatičan lik. Okej, okej, skroz za razliku od Cicipasa, koji je otišao u drugu stranu da. I u onoj svađi njihovoj, kada su se prepirali, na strani smo Medvedeva, tačka. Sada, da. Dobar je, Medvedev je onako baš pozitivac jedan. Da. Vesna Sarić, evo kaže, Medved mi je uvijek izgledao kao da može Novaku da parira intelektom, što je i dokazao. Da, samo je interesuje dok će trajati Medina bajka. Nadam se zbog tenisa i zbog Vuka dugo, pa trajaće. Dok ne dođe neki zeka pa im pomrsi račun. Ko je rekao? Ja sam rekao. Matija Jović, Novak je toliko ne zanima ATP lista da je mislio da je sad izgubio prvu poziciju, iako i dalje ima oko 1300 poena više od Medvedeva. Nisam to čuo da je mislio da izgubio. Ne znam kada je to izjavio. Nisam čuo, ne znam. Da li mislite da stvarno neće igrati do kraja godine, tako ispustiti šansu da ne završi godinu kao prvi, iako je svoje tri slema? Ne, igraće nešto sigurno. Indian Wells možda ne, naravno ne možemo da tvrdimo sada, nešto Torino, ne vidim kako neće odigrati Torino. Teško da će propustiti Torino, mada realno to prvo mesto ne bi trebalo da bude problem, zato što Medvedev brani do kraja 2500 poena. Medvedev brani Pariz i brani ATP finale. I sad, ok, ako bude igrao Indian Wells, tu može da zaradi, ali generalno, ja mislim da su zaista... Dobro, ali Nole je zaradio sada na US Openu. Zaradio i može da zaradi i na svim ovim turnirima koji bude igrao kasnije. 12.133 boda sada ima Novak, 10.780 Medvedev i 8.350 Cicipas. Mislim, Novak, iako ne igra, nijedan poen do kraja... velika verovatnoća da će ostati prvi na svetu, ali mislim, upravo je Matija što kaže da ga ne zanima ATP lista, apsolutno ga sad ne zanima. On će samo da igra sada ako bude osetio potrebu da treba da odigra zbog kontinuiteta. I zbog, naravno, na kraju krajeva i tih Mastersa. Sad, pazi, u toj njegove situacije ispada da su Mastersi postali nešto potpuno nebitno, kao, znaš, a u stvari su posle četiri najveće turnira najvažnija dešavanja u tenisu. Pa da, ali kada počneš da radiš ovo što radi Nola, onda kažeš, šta kao hiljadarka, pa nema veze. Ali treba i tu da pobegne na Dalu isto. Da, ali vidiš šta je me Zverev rekao. Zverev ga isto jako ceni, poštuje. Još ga prebio, nije ga guvatio. Da. Rekao je, u redu, imaju isti broj Grand Slamova, imaju isti broj Mastersa, imaju isti broj, dobro, Novak vodi po nedeljama provedenim na prvom mestu, ali onda gledamo head to head. Novak sa svima njima ima bolji odnos, tako da, kao, za mene nema sumnje da je on najbolji i Medvedev mu je na terenu juče pred 20.000 ljudi, na licu mesta i ko zna koliko još pored televizije odao priznanje da je najbolji svih vremena. Tako Medvedev da... je kupio Noletove fanove za sva vremena. Kao, izvinite što sam ga dobio, ali... da. A zario nož u srce, rođi i Rafi. Jeste. Jel su trubači izašli iz gajbi njihovi, šta misliš? Pa ili sad. I dalje, ono, lupa. A, lumpuje se. Tri dana žurka. Radenko Pavlović, hoćemo li da pričamo malo o, ovo je malo duže pitanje, hoćemo li da pričamo malo o plafonima mlade generacije, mlađe 25. Ako pretpostavimo da će i on ići putem koji je postavila velika trojka sa super fitnessom i ostanu jaki do 35. godine, šta mislite koliko mogu da osvoje? Takođe, šta mislite, ko će se najduže zadržati na prvo mesto narednih 10 godina ili od trenutka kada Novak padne sa prvog mesta i prestane da se bori za isto? Radenko misli da je Zverev tu vodeći. Ovo je dobro pitanje. Ja mislim da će opet da se desi ono što je bilo početkom 2000-ih. Da se smenjuje na prvoj poziciji, ko će tu bolje da se snađe. Ok, imamo ovde kandidate i već su tu... vrhu, ali to je tako teško sada predvideti za narednih 10 godina. Super fitness jeste bitan i svi su oni spremni i mogu dugo da traju, posebno imajući u vidu i tenis kakav igraju. Mislim da tu možda i Zverev zbog načina igranja ima najveće šanse, Rubljov takođe, Medvedev ovo umara, ovo ti oduzima telo, uništava ti telo, ovakav njegov način igranja tenisa, mada opet, znaš, lagan je, mekan je, onako, kod udaraca i tu je ekonomičan, ali treba, mada sad opet vidiš kroz ovo US Open, ok, nije imao neke protivnike ozbiljne do samog finala, do Novaka, ali odigrao je relativno brze mečeve, tako da se nije previše umaro. Kako bude vreme išlo, verovatno će on imati sve više tih na 4-5 setova, na Grand Slamovima. Zato što je servis toliko
usavršio da, da. Da su mu gemovi traju 60 sekundi, tako da to, toliko štedi vremena, da je to strašno. Tako, ali opet kažem, da se vratim sada na onu priču, ove godine je teren bio izuzetno brz i to je takođe uticalo da taj servis Danila Medvedeva ima takav efekat protiv Novaka koji je returner takav kakav jeste. Ja mislim da, Radenko, da konkretno odgovorim na tvoje pitanje, ne postoji šansa da se ponovo pojavi neka velika trojka ili čak i velika četvorka. Jer prosto ne vidim neku razliku u kvalitetu ako stavimo tu jednu kategoriju Medvedeva, Cicipasa, Zvereva, ajde, ne znam, tima, ali tu sad imaš Rubljova, imaš Ožeja, imaš Šapovalova, imaš Sinera. Čestitamo imaš... Kasperu Rudu ulazak u prvih 10. Eto, Kaspera Ruda koji ne mogu da ga stavim koliko god, da onda ne mogu da stavim tu kategoriju, ali hoću da kažem da jednostavno imaš toliko ti sad tu igrača koji su tu negde ili će biti tu negde da, pazi, ovi igraju 10 godina narednih, to ti je 40 Grand Slamova, a ova trojica su osvojili 60 ukupno. Znaš, tako da, ja ne vidim da će neko od njih osvojiti više od 6. Tako, tako, 5, 6, 7 eventualno Grand Slamova, neko njih da osvoji, ali mislim da ni dotle neće dogoditi. Ko je to ludilo? A zamisli, Sampras uzao 14 i onda bilo ludilo, kao jo, 14 to nikad slemova, neće. Kao to niko haos, nikad znaš, neće. Zamisli, posle onih Borgovih, koliko, 11 pre Samprasa, je li tako bilo? Da, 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 šest Wimbledon i Petra Landes. Da, 11 komada, kao wow, pa sad onda Sampras i sad ovi dođu trojica po 20, da. Šta se deša, i Martina Navratilova sama 59. Da, da. Dobro, single, mix i double i tako nikad dalje. Se ne zna, nikad se ne zna. Zanimljiva situacija. Ali definitivno miriše tako da će, kao što Ivan kaže, što stalno pričamo, da ćemo imati ponovo tu situaciju s početka ovog veka, kad smo imali svakih 20 dana smo imali novog prvog na svetu i novog osvajača Grand Slema. E sad ovako, šalje kolega iza kamere još jedno pitanje. Valjda ću dobro pročitati Ferjenhof Viš. Možete li prokomentarisati komentar Muratoglu? Istorija je teška, Novak je nosi na svojim ramenima cele godine i osetio se izolovanim u svojoj potrazi. Juče je osetio podršku prvi put, ali prekasno. Sad se vraćamo opet na onu temu. Što znači izolovan u... Pa nije ga niko gurao da dođe do toga, nego je sam morao da se bori i izbori, nije imao podršku publike, podršku javnog mnjenja, osim svojih navijača. Kad je to bio problem Novak? Kako je došao da do ovde? Muratoglu mora malo na Cicipasovu stranu ne, da stane. Ne, Muratoglu je počeo, izgleda da ima potrebu za samoreklamiranje, sada veliku. On ima stalno potrebu za samoreklamiranje, ali, on je takav tip. Ali sada je došao već do faze kad je ono, čekaj, brzo mi treba, daj mi telefon, moram brzo nešto napišem. I onda napiše šta mu padne na pamet. Dobijem takav utisak da sada više to već nema veze, nego samo napiše šta mu padne na pamet. Nekoliko baš loših izjava ima u prethodnom periodu, koji su se ispostavili netačni potpuno. Znaš. Dobro. Goran Živković pita koji teniski meč vam je bio emotivno najteži i da li sportskim komentatorima veliki izazov da nauče kako da se nosi sa pozitivnim i negativnim emocijama koje dolaze sa porazima i pobedama njima, dragih sportista koji se stalno smenjuju. Emotivno najteži? Da. Sa dobrim ishodom na kraju... finale 2014. Wimbledon 5 setova sa Federerom Nole što je dobio. Ali je, kažem, dobar ishod na kraju, međutim to me baš onako držalo me to finale, a poraz, pa nemam pojma. Ne znam, možda sam to malo onako i potisnuo na stranu, nisam previše o tome razmišljao. Pa dobro, nema veze. Možda Vavrinka, Roland Garros. Nije ni pitanje koji je poraz, nego koji je najteži emotivno, pa sad to može da bude... Da, i dobro i loše. Vožnja i dobro i loše. Da, pa, na primjer, Vavrinka, Roland Garros, da. Recimo. Pa pazi, meni je ono finale Wimbledona 2019. Ono, od početka do kraja, emotivno, sve. I najteži, i najdraži, i sve, i sve sam sad da u životu više neću imati privilegiju da tako nešto komentarišem, jer se to doživljava zaista jednom u karijeri. Ovo si dobro pitao, mi sportski komentatori kada komentarišemo meč sportista za koji sami navijamo i za koje navija, naravno, velika većina ljudi koji gleda taj meč. To je najveći izazov. Jer s jedne strane imamo onaj osnovni postulat novinarski, a to je objektivnost. A sa druge strane imamo obavezu i želju da naravno budemo uz naše.
i napraviti taj balans između te novinarske objektivnosti i navijačke subjektivnosti i strasti je nešto što je najteže u ovoj profesiji. Eto, to mogu da kažem kao čovjek koji je 25 godina za mikrofonom i pronaći tu meru, to je nešto ubedljivo najteže. I nikada nećete pogoditi, naravno, meru da budu svi zadovoljni. Za nekoga ćete biti premalo ovi osrećeni, za nekoga previše, neko će više naginjati ka tome, brate, novinar si, neko će navijati, brate, to je tvoj, kako možeš da ne navijaš ono više, i tako dalje, i zato je uvek najteže. I nikad neće biti ultimativno zadovoljnih naravno načinom obavljanja posla. Da. Ako budeš otprilike negde na sredini, znaš da te podjednako kritikuju i podjednako hvale, što je automatski vuče jedno sa drugim, e onda si valjda pronašao neku pravu meru. Da, evo ga još jedno pitanje, Vujanić 88, van teme, kaže... Znate li na koji način su davno određene baš ove četiri države za organizaciju slemova? Kako je, na primjer, tada davno izvisila jedna Rusija, Nemačka, Italija ili neka država iz Azije? Pa vidi, to nije ništa, mislim, nije bilo određivanja. Jednostavno, Grand Slamovi su postali turniri koji su imali najveću tradiciju. Wimbledon je prvi turnir koji je ikada organizovan. 1877. godine, pa je došao US Open posle, pa je došao Roland Garros, pa je došao Australija, koji je jedina, eto tu da kažemo, tek početak 20. veka, ali, dakle, nije bilo određivanja, to je ustanovljeno davno i sada tenis kao sport sa takvom tradicijom prosto ne dozvoljava da se tek tako sada neko umeša u tu borbu, da kažem, za peti ali veka. Te države, članice i osnivačice ITF-a, Internacionalne teniske federacije, kada je tenis još bio mlad i rastao lagano kao sport i tako dalje. I kada je Davis Cup osnovan, to su zemlje koje su bile i Australazija, naravno, eto kako je Australija došla, zato što je Australazija tadašnja imala izuzetno jaku reprezentaciju koja se takmičila protiv selekcije Sjedinjenih Američkih Država i oni su igrali međusobno, a naravno, posle znamo šta je bilo sa britanskom ovom generacijom, Bill Tilden i tako dalje, William Renshaw, braća Renshaw. Da, a i ove druge nabrojane zemlje su u tom periodu imale neke svoje istorijske probleme i nije im baš bilo do tenisa. Jeste. Nemačka je imala turnire s početka 20. veka. Italija imala turnire, tako je. Ali malo su energiju posvetili nekim drugim stvarima, tako da... I ti turniri nisu postali ono što su postali ovi. Pa šta je, pa Hamburg je jedan od najstarijih turnira. 1900. To čak na istim terenima mislim da se održava isto kao... Am Rotenbaum, ispod crvenog drveta. Pa eto ti, pa da. Od 1900. godine. Pa eto ti. Tako da, eto, neki i istorijski momenti, ne samo nečija želja i volja su uticali da ova četiri zapravo postanu Grand Slamovi. To je lobby ozbiljan, ITF, to je organizacija, pa boga mi i ATP, pogotovo VTA, malo su tanki, o tome smo pričali, ali ovo su ozbiljne organizacije. Vidite koliko je već ova konstelacija Mastersa, ovo je sad iz 12 godina da je ovako, da se ništa ne menja, hiljadarke. Pesutice se menjaju malo, dobro, ali hiljadarke se ne menjaju. Su nepomerljive. A i pre toga je bila samo ovaj change je bio mali, da je Šangaj zapravo izgubio ovo, a da je izgubio Masters finala, da je postao hiljadarka. I Hamburg je sa hiljadarke ražalovao na pesuticu i to je to. Tako je, u Hamburgu se igrao i završni turnir sezone neko vreme. Ranije ali, bilo, da. Da, imali smo one Super 9 turnire, tako, kako je to onda išla gradacija, odnosno kako su se menjali imena, ali tih 9 turnira... To je to. Kraj priče. Tako da je jako teško bilo što raditi. Evo, vidjet će bolje za Beograd koji je najavio da hoće da bude uđe u 500. To nije lako, to je jako teško, ali izvodljivo. To jeste izvodljivo. Pestotica jeste. Jer tu treba samo pljusnuti pare. A pošto se pljuskaju pare, mislim, pošto ide 600 miliona na neke stvari, onda ne vidim razlog zašto ne bi mogo da se uradi. I ovako nešto što bi bilo pametno za razliku od ovog drugog. Dobro. Baja Seljak. Bajo, si siguran da će tako da te pozovem. Viško, brate, da napravimo akciju neku, ako je izvodljivo, da svi mi ovde zajedno sastavimo par rečenica podrške za brata našeg i da mu ti to preneseš tradicionalno ili online, kako god. Da svi zajedno stanemo uz njega sad kad mu je najteže, da se solidarišemo sa njim, toliko možemo da uradimo. Čisto da mu damo do znanja našem šampionu da nije sam i da nikad neće biti. Ok, mislim, super, jako mi je drago što razmišljaš tako i vidi se prosto ljubav koji ima želju da preneseš, ali veruj mi, zna.
Bajo nema potrebe. I zna da nije sam, 100%. Veruj mi, Bajo zna, mislim, ovo što si predložio, ne znam baš kako bi logistički izveli zaista. U ovom trenutku jako da, teško. Da, jako teško, ali veruj mi, on osjeća to, zna on sve, nemoj da brineš. I evo i Senka je napisali, mnogi pišu, on će da bude jak kao zemlja kad se vrati, tako da uopšte nemoj da bereš brigu. Teo sam da te pitam, pomenuo si... Nema nešto teško. Ne, zato što si rekao kako treba blefirati nekada na terenu, da ne pokažeš u stvari šta ti se dešava. E, viš kako je Medvedev juče blefirao, ali grčeve. Kako misliš grčeve? Pa rekao, kaže, krenuli grčevi, kaže, nisam sve da mu pokažem da me hvatio grčevi. Da. Inače, da je video, kaže, dobio bi, i to je zaista to. Znači, da je recimo, jer on je dve duple greške napravio na meč loptama i onda je rekao, ej, ovo sad, ako moram da pljusnem i ovu, pa sad šta mi Bog da? I da je slučajno i to promašio. I da je došlo do tih, da je izgubio još taj gem. I da su krenuli zaista ti grčevi da budu vidljivi i da na kraju krajeva mu se i ukazuje pomoć. Eto koliko je. Sad, da li on to malo dramatizuje, ne znam, znaš, jer nije se videlo prenos. Pokazao je hladnu facu. I to je da, to. Jeste. I moraš, ti ne smeš da pokažeš protivniku emocije, ne smeš da oboriš ramena, da spustiš glavu, znaš, moraš da ideš i Nole stalno, znaš, uzdignutog čela ide uvek. Ali to su mentalne stvari, a ovo je fizička stvar. Okej, ali kad imaš problem, moraš da sakriš. Ali kako te ne smeš da sakriš? Baš to su Spartanci imali crvene one plašte da sakriju rane i krv, jel tako? Ne smeš da pokažeš protivniku ništa. Ne sme da zna. Jesi ti pokazao Dekiju koliko si se uplašio na 6-5 kad si servirao za pobedu? Jesam. Znači, pa vidiš kako te znači, u drugu stranu prebaci. Da, samo, kažem, teško je fizički problem izblefirati. Jeste. To je baš onako, baš moraš da budeš, u stvari nož da budeš jak fizički, baš bukvalno ko stena da pokažeš da ti telo okej. I sad dolazimo do onog momenta, vidiš da je trebalo na maraton da ga navuče. Pa na 2-0 se slažem. Na 0-2 pristo bi na maraton i ja, moram ti priznam. Ma nije, dobro, okej, na 2-0 da, slažem se, ali nije moglo da dođe do 2-0 da ga nije, ali dobro, to je sada neka druga taktička, ovo su sada taktička neslaganja u gledanju meča tvom. Imao, nema veze. Ajmo dalje, šta je sa pitanjem? A šta, jesmo provali šta je rekao Medvedev? Na kraju je to definitivno bilo nešto za igricu. Što je rekao da samo legende razumuju F4, levo, nešto. Nemam pojma. To je valjda, to je koliko sam... League of Legends. Je li to ona LOL? Ja mislim da čak i nije to. E, javite nam ako znate o čemu se radi, ono, čisto komentari da znamo šta je. Da je to zapravo funkcija da padneš u nekoj igri kao što je on pao na kraju. Jel' tako? Da. Da je to. Na što je pao na kraju, izvrnuo se i napravio na facu. E, da je to u nekoj igri komanda da tako nešto uradiš. Očigledno fan te neke igre. Ako znate, zovite. Samo da nije jurenje Pokemona sa Kiriosom. Ali strava je, mislim, super je govor bio i vidi se koliko je iznenadio suprugu sa ovim. Ona je bila u šoku. Jer, znaš što je interesantno? Oni jako, Medvedev, ona je očigledno jako tiha devojka, jako skromna devojka, vidi se prosto da je takva. Oni kriju privatni život kao zmija noge. I znam da niko ne zna, bukvalno niko, kako je devojčko ime njegovoj suprzi. To su pokušavali da saznaju neki novinari, tražili i nisu uspjeli da iskopaju nigde. Stvarno. Zamisli, kao da je KGB sačuvao tajnu, znaš. I onda je sad pred svima izneo da je sad njihova treća godišnica i vidi se da je baš onako iznenadio. To uopšte ne je bilo njihovom stilu. Da, on se mlado ženio baš. Mlado. Nije baš kao Taylor Fritz. Svi ti Rusi vidiš i Hačanov isto. Fritz baš Rus. Dobro, da. Ajde, i po neki Amir. Šalim se, a ne i on i Kukuškin i pa on, žena mu i trener valjda, je li tako? Pa Mihajlo Kukuškin, ja mislim da jeste, da. Dobro, tenis bloger kaže, mene od poraza više bole njegove suze, ono na 5-4 trećem setu mi ličilo kao kada su Delpo skandirali i kada je on početi. Pa mene suze ne bole, meni su suze bile melane rano, stvarno, zato što su bile... Pokazuje da je čovjek. Pa da, mislim, bilo očigledno da su to suze koje prijaju, nisu to bile suze od tuge, nego suze koje su njemu stavile melane rano u tom trenutku veliko. Sigurno da. Fokusira na to da je došao do prvog svog Grand Slema, ne znam kako se sladi činjenica. Mislim da ne. Ali evo ti primjer, šta je, se sladi Iva Majoli što je Martinu Hingis sprečila tamo 96. 7. kad je bilo?
Isto je bilo, ovaj uzela sva tri do duše, na Roland Garrosu je bilo, pa je posle uzela Wimbledon i US Open, pre toga Australiju Hingisova. Da, nego, pa, nego... ok, ništa strašno. Ne, ne, ali ja ne vidim kad se Dan sladi činjenica. Nisam provalio ni iz jednog momenta da je njemu da drago ne, da. Što je Novaka sprečio na kraju krajeva i rekao to što je rekao da je najveći sikre mena. Baš, nema ošte takav utisak. Aleksandar Grigorić isto pita šta mislite o tome da se Novak povuče pre nego što je to njegov očekivano, recimo već sledećeg godina je na primjer na Wimbledonu, sve već uradio, sad samo može da sledi pad, bolje otići u stilu. Aleksandre, ti imaš super pitanja, ali danas si po meni dva full... Zašto bi se povukao čovjek? Jedan poraz, to je ono što mi se ne sviđa, jedan poraz i ti sada već predlažiš ovaj da prekine karijeru, da bi otišao u stilu. Pa je li to malo ono preterano? Mislim, jedan poraz, ej. Jedan poraz od 28. Grand Slamu. Mora bude uz prask. Jeste bio bang ono veliki zbog magnitude samog događaja. Da. Ali kakva crna penzija kad će čovjek da igraš dve godine ovako. Nema razloga, samo zdravlje, samo bude sve kako treba. Pa da. Tako da nema... A on tu polaže pažnje najviše. Nema trunke sugestije da bi trebalo da prekine karijera. Evo, dobili smo, DP nam je obrazloži čemu se radi, viš koji ovo je tvoj reon, ti si to mora da FIFA. Znaš, FIFA da, je, da. A ne igram. To je celebration opcija. Šta, slavlje, a? Da. Ne igram FIFA, samo menadžere, ja sam ono hardcore FM fan, ali FIFA i PES ne igram jer ja toliko stiskam ono konzolu, da me posle jedne utakmice palčevi mi se bukvalno zakrvave koliko ja ono stiskam, znaš, ne mogu drugačije, rekao, no ja ne vredi, ne mogu ovo. A što? Pa ne znam, tako valjda, tako ko kreten, ono uzem i... A naviko si na džojstik? Sa komodom? Pa je malo teže. Pa slušaj, ja sam i juga nekada vozio, znaš, ono, servo, a? Važi, skreni sa jugom na uzbrdici, neko, viš, šta su mišići? Tugo. Đole, da li se slažete da je Novaku u trenutnim okolnostima beton postao najslabija podloga? Najslabija konkurencija je na travi, pa šljaci, Rafa u padu, tim koji luta, pa tek na betonu. Pa tu ima ovaj osnova u ovom pitanju. I ova mlađa generacija stvarno na betonu odrađuje najbolji posao. Ali ne da je Novaku najslabija. Nego je ovima najbolja. Tako je, a samim tim njemu najteže da osvoji, a ne da je najslabija. A ja kažem, Novak na Wimbledonu u ovom trenutku... Ne vidim ko može da mu izađe na crtu. Ali zaista ne vidim. Jer Novak je sve bolji i bolji na travi. Sa ovim usavršavanjem još servis voli igre i skraćivanjem poena, ja mislim, sad kad bi igrao Wimbledon sutra, ja bi opet stavio... Opet bi kuću, ženu, na kocku, sve. Bez problema, da. Ali nije Novak toliko slabiji na betonu koliko su ovi napredovali. I to je ono što je poenta priče. Tenis vloger... Velike pohvale za vas dvojicu, ne samo za sinje, što smo se svi osjećali kao da sjedimo u kafiću i gledamo meč zajedno, već i za sav trud koji uložite znanje tenisko koje nam prenosite. Hvala najlepše. Hvala. I jako nam je drago, ako je to i bila poenta u stvari, to je bila naša ideja. Da sedimo, časkamo i eto, ne možemo da vas čujemo, ali na kraju kraju možemo. Ono, pišete, pokušavali smo da ispratimo taj čat koji je ono ludeo, ali uspeli smo malo da komuniciramo i na taj način. Đole pita koliko Grand Slam titula će biti dovoljno da bude ispred Rafe na kraju. Ja mislim 22. Što znači da misliš da će Rafa uzeti 20 ili 20? Ja mislim da je Rafa stao. Da je ende. Ni on i Roger. Pa dobro, to misle mnogi. To misli većina čak sad. I sad samo od Noleta zavisi šta će dalje da bude. Čak Rafu i da je zdrav na Roland Garrosu ne vidim toliko dominantnog do godine. Ja Rafu ne bih nikako izbacio iz konkurencije, jer mislim da će na Roland Garrosu, ako bude zdrav, biti apsolutno ono tu. Ma doći mu neki Soderling, bre, šta je tebe? Ja mislim da neće. Dobro, ajde vidim. Ajde vidit ćemo, a za Federera se slažem, mislim da nije ostalo više rezervoara za Grand Slamove. Da je to. Da. Možda slučajno ako se poklopi neki Wimbledon... Sa kolenima, da, sa vidio ona, si kako je bilo pitanje, i ove godine je odigrao 4 meča, dobro, se ali ovo... Ali u bolovima, definitivno. To ti kažem. Znaš, on je na Wimbledon došao iz štada i sa porazom od Andujara, je li tako? Tako je, od moćnog Andujara. Pavlo je. Da, jeste. Duše šljaka je bilo, ne znam, Hale isto slabo odigrao. To ti kažem, ne znam, ne vidim, stoji da je tako.
Duka je pita da li će igrati ovaj Novak dalje, pričali smo o tome, ne znamo, ajde vidit ćemo. Dakle, pretpostavljamo, logično je da će preskočiti Indian Wells. Pariz i Torino mi je logično da veže, jer su blizu, mislim, blizu su jedan drugom, a opet do Pariza ima više nego dovoljno vremena da se onako resetuje. On će verovatno sada da uzme ono, odmor, dakle da baci reket i da ne razmišlja o tenisu nekoliko dana. I opet kažem, za tri dana će biti ko nov, kada uzme reket, to će biti ista energija, ista glad, sve isto. To je to. The Art of Nature kaže, jeste da je gore kukus u ustima, ali verujem da će se vratiti lav sa isciljenom ranom. Evo, znači, od Vuka smo došli do lava. Hvala vama dvojici na profesionalizmu, hvala i tebi. Dobro, sad ovde ima konstatacija Rade. Rade konstatuje da je Novak uradio mnogo, da je to sjajno. Evo, Aleksandar pita još jedno pitanje. Da li Viško misli zaista da će Novak ovo zaboraviti za dva dana? Ja mislim da reket uzeti u ruke neće da je eventualno zarosno masasa koje već godinama igra sa pola gasa. Aleksandre, šta ti je danas? Šta ti je, majstore? Super su ti pitanja ovo danas. Naravno da neće uzeti reket. To je jasno. A zato će i zaboraviti. Dakle, to je deo procesa isceljenja. Kapiraš? Dakle, potpuno resetovanje, pritisnuće ono dugme i podiže sistem brže nego bilo koji. Nema više onih Windowsa koji se dižu, koje treba da čekamo po dva minuta dok se digne. Ne znam, tražio sam koliko je TGV od Pariza do Torina. Ima 770 km otprilike i voz putuje 6 sata. Ja rekao pola sata. Oni njihovi vozovi šta rade, ludilo, ono je strašno. Ovaj 6 sati, pa to ti je eto koliko 100 na sat ide i imaš 9 vozova dnevno. Misliš da će da ide avionom ili vozom? Mislim da nije ušao. Ne, zato što jako često idu u zapadnoj Evropi, naravno, to je jako često, samo što mislim da neće da se na taj način ovaj vozika. Ej, znaš pošto je karta? Ne. Od 49 evra pa nadalje. Pariz Torino. Da, i ima, da. Samo? Da. Je moguće. Kaže price from 29, ali sad ovde u ovom rasporedu cena je 49 ipak izbačena kao najjeftinija. 29 na krovu. A verovatno, znaš, držiš se za brisač. To. Marko Dobrilović, pre neki dan mi je Bagdatis izjavio kako je Nole najjači sportista mentalno i da mu je to najjače oružje, ali nekad može i da uništi sam sebe mentalno. Odavno nešto tačnije nisam čuo. Pa dobro, on jeste sam sebe pobedio. Juče možemo da se složimo, ali, da. Ali to je bio izuzetak. Ne znam da li ikad sebi dozvolio da sebi nametne tako nešto. Da je poklekao po tim pritiskom koji je stvoren. Jer onaj Roland Garros pretprošle godine, to nije to. On je jednostavno tada bio svestan posle dva gema da ne može ništa. Doduše, i juče se videlo da nema onu veru i sam je rekao na kraju krajeva kad je gubio 2-0 Cicipasa na Roland Garrosu, on je znao da može da dobije. Ovde nije otišao, nije napravio toilet break posle drugog seta. Da. Znači da je, a sveća se, to smo juče konstatovali. Ali je bio svestan svoje situacije u tom momentu. Da. I čim je propustio to da uradi, i ti smo rekli, jer on tako ode, izgubi set ili dva, pogleda se ogledalo, pljusne se ladno vodom i kaže, ajde sad, i Istambura do kraja. E, on ti juče čak nije ni probao da uradi. Ponadali smo se kad je promenio majicu da, da. Hoće nešto malo više, ali nije stvarno moglo. Jednostavno, bio i on svestan trenutne situacije. Nekako je čak i onako previše ravan bio posle tog drugog seta i to je ono što je problem. Ključni momenti su bili pre toga, prošli su pored njega. Ne moraš ti da odigraš najbolji meč. Mnogo puta smo i govorili o tome. Nećeš ti odigrati spektakularno 4-5 mečeva hoćeš tokom sezone, ne više. Međutim, sve ostalo se svodi na prosek i na snalaženje u datom trenutku da izvučeš maksimum. On je bio svestan da, ok, igra u tom momentu na svom maksimumu, ali da to nije dovoljno za trijumf protiv Medvedeva. Samo što je te meč, mislim, igrao si mečeve. Ti si igrao i ozbiljne juniorske mečeve. Ja sam igrao daleko neozbiljnije, ali nema veze na bilo kom nivou. Onaj osjećaj, kad nešto izgubiš i posle kao, šta bi ovo je? To je najgore.
Kad samo proleti pored tebe, znaš, meč. Da, kao šta se desilo. Da, šta se desilo. E, to je najgore. To je ono što, što najviše boli. Takvi poraze najviše nerviraju. Da, kad ti nije jasno. Ali mislim da je njemu potpuno jasno šta se izdogađalo. Ali prebrzo je bilo sve. Znaš, nekako, ne znam. Verovatno sad ima osjećaj kada bi danas igrali, bilo bi sve drugačije. Ali Medvedev igra tako da, da te natera da bude prebrzo. Da imaš nekoliko šansi koje ili zaslužiš ili ti on da. I ako ih ne iskoristiš, to je to. To je ranije bilo sa Novakom, sa Federerom, sa Nadalom. Dobiš jednu šansu po meču. Ako nisi tu tada, gotovo. Doviđenja. Da. Dobro. Matea Burić, što kažete na Lejlino ponašanje u trenutku kada je Emi ukaziva na pomoć? E, ajde man da i da pređemo na dame. Može. Malo, da. Meni se to ne sviđa. Ona je proklizala, iskrvarila koleno, ogrebala se ozbiljno. Jeste bilo pred kraj, jeste bila frka u tom gemu, jesu bile neke break lopte i tako dalje, ali ne vidim šta je tu sporno da obriše koleno od krvi i da se previje. Da, mislim prvo Lejla kaže da nije znala pravilo, znaš, da je pravilo takvo, moguće da nije znala. Znači, kada, čim imamo krv na terenu, mora da se ukazuje pomoć. Znači, gotovo. Nema veze, hoćeš, nećeš. I ako hoćeš da igraš, nema veze, moraš da sedneš i da ti se zaustavi krvarenje. Kako god da je, a ovaj, Ema imala onako ispod kolena, pa mislim, išlo je to fino onako, mislim, to mora da se sanira. Da, apsolutno, da. To nije samo grebotina, mislim da je baš onako dobrano zagrebala dole podlogu. Vidi si koliko je klizala, to, mene boli kad gledam to. Jeste, i samo još jedna stvar koja je jako bitna, taj teren ima svoju granulaciju, ni hrapav, kao šmirgla. Naravno. Dakle, evo, probajte samo rukom ovako preko šmirgle, pa ćete vidjeti koliko je... Dobro, koliko nije baš šmirgla, ali je vrlo, vrlo hrapavo. Pa, dobro, da. Da. Tako da... Ali znaš šta, ali ja ne zamaram. Pazi, to je, ona ima 18 godina i igra finale. Napunila 19.6. Ona ima 19, ovo će napuniti. Tako je. Igra finale Grand Slema. I to dolazi do situacije, to je bilo na break loptu. Tako je, da može da se lomi meč. Tako je. I jednostavno, malo je izgorela bila, na kraju krajeva sasvim je koja odreagovala. Posle rekla je, izvinjena se, nisam znala pravila zaista i prosto situacija je bila nije tako. Nije za zameriti, to je to. Da, nije da, za da. Zameriti, nije bilo okej okay u startu, ali posle je ona shvatila čemu se radi. Da, ali ajde već kad nas je Matea odveo na tu stranu i da malo se posvetimo damama koje smo zanemarili zbog svega ovoga što se izdešavalo, ali evo, Ema Raducanu koja je osvojila ovaj Grand Slam je, kada pogledamo globalno, trenutno zastupljenije u medijima i od Novaka Đokovića i od Daniela Medvedeva. Dakle, što samo govori u stvari koliko je taj britanski lobby jak i koliko se naravno to prenosi i na ovaj američku medijsku onako industriju i dakle evo sada ukucajte teniske vesti Ema Raducanu će da vam se smeška sa apsolutno svih. Ali zbog toga što je ona to uradila, Novak i Medvedev očekivalo se da budu tu gde su i već su to što jesu. A ova devojčica je 10 mečeva za redom dobila u 15-16 dana. 10. I ni jedan, 10, 3 kola tako, kvala tako, i 7 tako, u turniru i bez izgubljenog sve, i seta. 2-0, da. I to, znaš da je, ona je u drugom kolu kvala od one neke gruzike. Tu je izgubila najviše gemova. Znaš, to je jedini meč gde je morala da odigra 7 gemova u jednom setu. Bokvadze. Eto. 6-3-7-5. Eto. Tu je izgubila 8 gemova i to je najviše što je izgubila na celom turniru. Ma ludilo. Znači, ne. Šuf 6-1, 6-2, 6-1, 6-4, treće kolo kvala protiv Šerif, Fegele, Džang, Soribe Stormo, Shelby Rogers, Belinda Benčić, 6-0, 6-1, Soribe Stormo, da, 6-2, 6-1 protiv Rogers, 6-3, 6-4, Benčićeva, Sakari, 6-1, 6-4, 6-4, 6-3, finale protiv Fernandes. Ne, samo hoću da kažem, Fernandes. Ti si u muškoj konkurenciji imao onako jedan od najvažnijih mečeva u istoriji sporta, znaš, koji determiniše Jest. Toliko toga. A devojčica koja je svojila je sada zapravo teniska vest godine. U najmanju ruku. Ona jeste to zaslužila, ali mislim da su Novak i Medvedev nezasluženo stavljeni u drugi plan. Mislim da je trebalo da ima isti nivo bavljenja tom temom. Pa to ti kažem, i jedan i drugi meč. Britanci sada kreću, to je sada svi to komentarišu.
I to sad uzima maha i postaje, mislim, meni daleko od toga da me to nervira. Naprotiv, meni je super što se mala pojavila i što je... I treba da se promoviše tenis i stvarno je jako, jako lepo sve to. Dobiti za ženski tenis, ja mislim da je ovo najbolje moguća stvar. Zašto? Zato što smo imali u celom ovom prethodnom periodu jednu plejadu dobrih, izuzetno dobrih igračica, ali bez prave zvezde. I stalno pričamo da svaka čast Barti, Andresku i tako dalje, ali dajte nam mega zvezde, jer to je ono što diže sport sam po sebi. I možda će baš ove dve devojčice sada zapravo da krenu sa tim rivalstvom kako su imali ranije, kako su imali Martina Navratilova i Chris Evert, pa Steffi Graf i Monika Seles, pa ne znam, Serena i Maša i tako dalje. Dakle, treba nam tako nešto da onako se ponovo katapultira taj ženski tenis. Pa jeste, u stvari ta era je završena sa Enan, Morezmo i Clijsters, recimo. Pa da je tako. Bilo koliko toliko... Da, pa ali vidi, ali tu si imao i Davenport. Ima, tu si imao i Anu i Jelenu. Naravno, dakle, to su sve igračice koje su bile, nisi imao te neke baš onako super mega zvezde koje bi nosile celu priču. I što je jako važno, a znamo, to je danas u svetu bitno, one su miks rasa. I to je samo po sebi sada apsolutno, ti bukvalno sve daje ono što treba. Osaka nikada ne bi bila najplaćenija sportskinja sveta da nije to. Pa da, ali meni malo smeta to brojanje krvnih zrnaca. Pa znam, ali tako funkcioniše planeta, pa od toga se ježimo i ti i ja, non stop. Ali to je to. Ema, znači Ćale Rumun, majka kineskinja. Rođen u Kanadi. Rođen u Kanadi, da. Tako je. Mala Lejla. Kako beše, Ćale Ekvadorac, mama je Kanađanka, ali su joj roditelji sa Filipina. Pa eto. Tako da... Ima i dosta primjera i u muškom tenisu i tako dalje. Da. Tako da... Ali dobro, globalno je. Dakle, konačno bi valjda trebali da se prihvati sve to što je različito. Meni je samo... Od nekog mainstreama koji je nekome u glavi onako zacrtan. Mislim, drago mi je što mala Ema dobila, stvarno, devojčica igra neverovatno, samo što je Lejla imala mnogo teže protivnice. Jeste. Lejla, jest, koga je izbacila do finala, stvarno, svaka čast, prosto nedostajala samo da dobije to finale, pa da bude prosto podvig, ne znam, jedan od najvećih podviga u istoriji ovog sporta, bukvalno, da si izbacio četiri top 10 igračice na kraju svoje trofeje. Ali dobro, ovo je imala onako baš... Ovo je skvala, sve po 2-0, ovo teže protivnice, ali da. E, a kad pomenu kvale, vidi sada će ona će naredne godine izgubiti poene na US Openu, čak i ako ga osvoji. Zato što nosi poene iz kvala. Pa da, kakav paradoks. Da, znači 2000 i mislim da 40 poena donosi ulazak iz kvala. Znači, ona brani 2040, a može da osvoji 2000 najviše. 40 bodova visi. Ovo je neverovatno. Vidi, Konjuh, Kanepi, Osaka u 3 seta, Kerber u 3 seta, Svitolina u 3 seta, Sabalenka u 3 seta. To ti kažem. Svaka čast. Dobro, nema veze. U svakom slučaju, super, super stvar za ženski tenis. I eto, nadam se da će njih dve nastaviti. I istorija nam je pokazala da je to dobro za sam sport. Dubl su osvojili Rami Salisbury, dobili su Mareja i Suareša u finalu, 3-6-6-2-6-2. Kod dama, eto, pitao sam te prošli put, čini mi se, za Coco Gauff, ona je igrala finale sa Katie McNally u paru, Stosur i Jung su bile bolje sa 6-3-3-6-6-3. I jesi vidio što se desilo nakon poslednje poena? Nisam. Coco Gauff greši, da li valjda baca loptu u mrežu i zafrljači reket koji udara u teren i odbija se ovako, imaš onu ogradu i odbija se vrh ograde, a iznad gore sedi čovjek. Znači, ovoliko je falilo da tim reketom pogodi čovjeka koji sedi na tribinama. Da si igde čuo reč o tome? Ne. Eto. A vidiš, taj moment nisam stvarno video. Evo. Pogledajte, verovatno ima negde, ima na mrežama sigurno. Ima čak i, ja sam video, to je zapravo, ja sam video, to je snimio neko mobilnim telefonom i okačio na mreži. Dakle, zafrljačila ga i niko nije pomenuo bukvalno to. Niti sam čuo da se oglasio ITF da će biti kazna, Novak je kažnjen,
za lom reketa, za ubistvo dobro, reketa. Dobro, za ono treba, ono je... Treba. Pazi, vidi, svako bacanje reketa koje rezultuje, tu su pravila jasna, koje rezultuje lomljenjem tako rama. Tako. Dakle, čak i da ga baciš pa ti pukne ram, moraš da zameniš reket, kao ne možeš da igraš dalje s njim, dobiješ opomenu i to je to. I to platiš i kažeš izvolite, izvolite. Hvala lepo. Da hvala lepo, prijatno. Bilo mi je lepo, ja sam uživao, jel treba još malo možda da dan, to je ima ona čuvena sa Dirkom Hordorfom, trenerom Janka Tipsarevića koji je strastveni pušač bio. I Nemac, inače... Mi smo pričali o tome. Pa moguće, ali... Priči, ali, nema veze. Da, ako dobre mi zaboravimo, onda zaboravim gledalci. Vero. Dobre for. I Nemac, ali Srbin, brate. Znači, po ponašanju i tako dalje, to je... Zato on i ovde uživa. I on kada dođe u hotel, pošto ne može čovjek bez nikotina, a onako malo je punački, nema šanse, onda sad silazi dole ispred, on dođe, prijavljuje se, čekira se, i kaže, koliko kazna za pušenje? Ovi kaže 500 eura. Ovi kaže, evo, izvolite, ali nemojte da me samo maltretirate posle. Znači, da znate, ja pušim i to je to. Odmah start. Miks, okay. Kravčuk i Salisbury, eto, prošli smo, to je to. Bilo je vrlo interesantno i u juniorskim turnirima. Wilcher, naravno, mora da se pomene. Sve discipline su bile odigrane za razliku od nekih prethodnih turnira kada su bile zbog pandemije jednostavno skrečovane, tako da smo dobili sada onako kompletan Grand Slam. I opet i mali Španac o svoj juniorski. Kako ih štancuju, šta rade sa tom decom, to je nevratno. A gde oni nestanu posle? Pa kako misliš nestanu, bre? Koliko ih ima prvi sto? Gde nestano je? Pa na svoju Grand Slema baš toliko, ima Rafa i to je to. Pa dobro, mislim, kad imaš ove ludake, ali... Daniel Rincon. Eto. Ne, stvarno, ljudi kakvu imaju tu traku u toj fabrici za proizvodnju tih klinaca. Pa dobro, svi oni imaju veliku bazu, znaš, oni imaju takmičara i mogu da lepo i selektuju i imaju nauče akademije. Tu decu. Da imaju akademije svet. Fenomenalne, imaju dobre trenere, dovode dobre trenere, imaju klimu koja omogućuje da se igra tokom čitave godine, a i ako bude malo kiše, uvek ima hala gde može da se lepo spakuje i da se odigra. Tako da sve je tu, sve je perfektno za meni je. Impresivno bilo da je dugo, dugo, dugo Barcelona i Beograd su bili gradovi sa najviše top 10 igrača, top 100 igrača na svetu. Moguće da je dalje tako. Zanimljiv podatak, da. Da, moguće da je dalje tako sa tim što sad ovaj, zapravo Janko i Viktor su ispali kao Beograđani. Viktor je Filip je Somborac, Laslo je Sente i ova trojica su Beograđani. Da, to je to. U stvari Duci je, ajde. Duci je... Nova Pazova, ne možete da smetite, ili ste Beograd ili niste. Da li imaju registraciju Nova Pazova? Ima. Ne, stara ima, stara za novu ne znam. Stara sigurno. Da. Ima. Nema, samo stara. Dobro. Znači, Duci i Beograd. Mislim da su opštine sa po 10.000 stanovnika i više ušle u ovu novu priču, mislim, traje već nekoliko godina, da dobiju svoju registraciju. Tako da i Požega više nije pod Užicem, nego je sada dobila svoju. Da. Lučan isto. Marko, evo, konstatuje samo kako je bilo finale. Vujnić 8-8, evo, može li stručno pojašnjenje? Čim neko od vas gledaca kaže stručno pojašnjenje, ja odmah to prepuštam. Ne, daleko od toga. Na koji način Medvede proizvodi jačinu udaraca sa onakvim nepravilnim zamahom i petljom kao i pripremom za return? Sve suprotno kako su nas učili. Čudi mi da se ne povređuje. A pričali smo o tome, Medvedev pre svega igra sa brzinom dolazne lopte i jako dobro ju usmerava. Način njegovog igranja tenisa je koncipiran na drugačijem pomeranju segmenata kinetičkog lanca, gde se ne oslanja na rotaciju, nego na translaciju tih segmenata. I tu dobija stabilnost i kontrolu svojih udaraca. Ja ćemo da titlujemo sledeći put ovo ili sinhronizovano da se prevodi? A, nekad nastavi, ajde, da. Tako okay. Da, ba neću da tupim mnogo, suština je u tome jeste da ima nevjerojatno brzu ruku, da ima stabilni pokret sam po sebi zbog tog načina igranja koji jeste inovativan i čudan, ali daje mu dobru dinamiku uz fantastičnu statiku i balans prilikom tih udaraca. I posle, zašto se tebi obratimo kada treba stručno? Ovaj čovjek bi osvojio turnir sad s koji je igran na Akademiji Đukić, da se nije raspao. Bilo je dobrih takmičara, nemoj tako da pričaš u napred, ali da sam se raspao, jesam. Samo da uđeš u udarac i te backend da središ i ti si među najboljim rekreativnim igračima u Beogradu.
Matija Radulović, momci, ili možete da uradite analizu borbe za prvo mesto do kraja godine? Pa uradili smo na brzaka, onako malo ovlaš, moram da priznam, ne previše... Nešto metodom ofrlje. Da, metodom ofrlje. ali ajde, posvetit ćemo se tome, ne, evo, mislim, sad je mala pauzica kad su u pitanju ti važni turniri, tako da ćemo da se posvetimo malo tome. Marko pita, i šta mislite kako bi se Rafa ponašao u situaciji da je imao šansu za kalendarski slam? Da li mislite da bi bolje podnio pritisak nego Novak? Pa ne verujem. Tu su. Tu su sa podnošenjem pritiska. Slažem se, da. Znaš, ne, jako su to male nijanse i ne možemo uopšte suditi o tome. A mislim da najviše tom pritisku, odnosno savladavanju pritiska, pomaže ili odmaže svest o sebi u tom trenutku i o svom fizičkom i mentalnom, naravno, stanju, jer se sve tu dešava gore. Da. Sheldon J. Plankton, ono što ja zamerem Novaku je pristup Mastersima, tretira ih kao da su challengeri. Prošle godine je igrao samo Rim, ove Monte Carlo Rim, ako ih bude ignorisan, sledeće godine izgubit će broj 1. Ima nešto u ovome, definitivno. Dakle, jeste fokus na Grand Slamovima, ali slažem se da te Masterse ne sme da zanemari tek tako, jer to je ono što mu daje gorivo. Znaš, to je punjač. Ali to je ono što, ako se desi kiks, daje ovima drugima neku ideju da bi mogli tu nešto da traže. Pa dobro, slažem se, ali prvo, ako ćemo da posmatramo iz perspektive Goata, mora da se odlepi od Nadala kada su u pitanju hiljadarki. Ajde, da bude tu siguran. Znači, još nekoliko dosvoji da bude miran, najverovatnije. Druga stvar je, jeste u pravu si, izgubiš i naravno svaki poraz vuče neke loše stvari, ali vuče i dobre. Više imaš vremena da se odmoriš. Je li tako? A pobede donose to veliko samopouzdanje, malo možda vuku energiju, ali zato će Novak sigurno u narednoj godini, ja mislim da jako pažljivo... Su pobede na Mastersima, igraju su dva dobijena seta, sve manje verovatne protiv ovih najvećih izazivača. Da. I tu ne smeš da okrnjiš taj oreol nepobedivosti. Da, dobro, znaš, ali ja mislim, izvini, molim te zašto te prekidam, i ja mislim da i Medvedev jako dobro svestan, bez obzira što je dobio meč, da on sa druge strane mreže nije imao onog Novaka koji Nole to može da bude. Da, i evo, kada sledeći put stavim na teren, on će se pita šta se dešava, da li ja mogu da izdržim na ovaj način ovoliko, da li su ti grčevi od prošli put, ako su bili, toliko problematični, da li će mi smetati ako se bude igralo više ili manje ili na neki drugi način. Znaš, jednostavno moraš da ostaviš protivnika da se pita. I onda je to mnogo jača tvoja pozicija u startu meča. Jer ti kad njega pustiš da razmišlja da nije siguran i stabilan, nego ga izbaciš iz zone komfora, ti si već veliki deo posla završio. Dobro, Duka Ivan se u principu slaže sa tobom. Ja bih samo volao malo, malo više pažnje da posveti. Možda, eto, tim Mastersima, možda je to malo i subjektivno, zato što mi radimo sve Masterse i onda bi imali priliku više da gledamo njegove meče. Možda je to zapravo najveći razlog. Dobro, sad ovde imamo neke imamo neke dijaloge. Bojek 79, znam da je glavna tema US Open, ali me zanima da li ste odgledali na Netflixu dokumentarac o Fishu, Breaking Point, gde vam priča o mentalnim problemima koje je imao, anksioznosti i tako dalje. Apsolutno preporuka. Čuo sam, hvala na preporuci, čuo sam da je dobar dokumentarac, nisam ga još stavio ni na favorice, ali apsolutno ću to da uradim, jer ono što se njemu dešavalo je zapravo nisi pomenuo tu, ali i srčane probleme je imao, dakle, baš je, i u principu je vrlo interesantan lik, vrlo je širok. I ja sam jedno vreme pratio njega na društvenim mrežama, sad ili ga ne pratim ili njega nema, ali ima fenomenalne neke analize, zapažanja i baš je onako okej. Okay. Dobro, zanimljiva priča u svakom slučaju za Fiša. Ima komentar, opet, evo šalje, drug Marko, tamo kaže, enigma je kako ovaj čovjek igra, izgleda kao raštimovani Pinokio, to kaže Predrag Živić za Medvedeva. Sviđa mi se. U principu da, ali kaže, sad Filip Nedeljković se nadovezuje, da li su visoki igrači koji se fenomenalno kreću i brane, ja ih zovem grinding servbots, kao što su Medvedevi zveri u budućnost tenisa.
ajde, servbot je možda i pregruba klasifikacija, Opelku su tako nešto isprozivali ranije. Pa da, mislim, to je sasvim druga priča, nema to neke veze baš. Pa da, ali definitivno ovi igrači preko 1,90 m koji imaju nevjerojatno raspon ruku i savladali su tu motoriku, savladali su single širok preko 8 metara. Pa i prosto ljudsko telo je sve moćnije i moćnije. I svetski rekordi u atletici padaju zato što prosto, eto, stalno naše limite onako. Načinu funkcionisanja u samoj igri, naravno tu napreduje i nauka i biomehanika i motorna kontrola, odnosno učenje pokreta, kako se sprovodi, kako, koji neuroni, šta, kako je struktura, muskulatura određenih igrača, znaš i ti bela i crvena mišićna vlakna, znaš i kako ide sporog ili brzog trza i tako dalje, i tako dalje. To ima ono, gomila tu nekih disciplina koje su vezane za ove dve teme. Pa mogli bismo napravimo, mada imamo tu ideju da ubacimo segment nauka u sportu, ne samo u tenisu. Tako da, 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 da. Bilo bi interesantno i sa te strane pogledati kako sve to funkcioniše. Katarina kaže, ako budete mogli opet da prenosite neko od novog ovog finala, lakše padne porez. Smislit ćemo nešto, ali i da ne bude porez na kraju. Bilo bi dobro da ne bude porez, da, to je ključ. Ma, nemam pojma. Nije ni počelo još. Bayern. Pa dobro, vidi, mogu da budu tu. Ja mislim da PSG neće, iako ono što imaju sada to nije normalno, ali čini mi se da ne mogu sa Pochettinom najiskrenije. A sada, pa, ja mislim da će neki engleski klub ponovo. Možda City. Vidiš, City ide sve onako korak po korak po korak. Finale sada, možda je došlo vreme da se osvoji Liga šampiona. Nekako mi deluje, to je najrealnije. Da, dobro, Nikola Radosavljević, da li mislite da Novak može da dođe u istu situaciju sledeće sezone, da uzme kalendarski slam? Ja ovde nekada kada čitam pitanja, pa ko kada mi novinari redigujemo odgovore sportista koje nekada nisu baš gramatički, tako i ja ovde pokušam u toku da ispravim gramatičke greške dok čitam. Australija je njegovo dvorište, Rafa na Roland Garrosu, pitanje zbog povreda, Wimbledon, totalni favorit, Tekno su opet u sličnoj situaciji. Pa to i pričamo sve vreme. Vrlo je razumno to, da. Dve stvari. Roger i Rafa koji sada definitivno sa još manje šansi ulaze u godinu da nešto urade, ali i moćni ostatak ekipe. Što je zapravo veći problem sada nego da se ova dvojica povapaju. Roger ponovo operisan, dal pre neki dan na štakama zbog stopala. Znate. Pa kako misliš čovjeka sa štaka da do maja, juna meseca pripremiš da osvoji Grand Slam? Ajde, vidjet ćemo, mislim, sve moguće, ali kažem ti, veći problem su mi ovi klinci koji sada su osetili krv i sada će to da bude nabrijani ozbilj. Znaš, mislim, jedno je, oni žele pobedu stalno, nabrijani su stalno, ali sada znaju da može. I znaju kako. Pa da. Skontali su kako. Da. Alek 139 kaže, glup naziv, Vuk je pojao sam sebe, ovaj se ništa ne pitao. Jok, nije se pitao ništa. Pa ne da se pitao, nego... Izgubio 3-1 na svoj servis u prvom setu. Kada se nije pitao ništa. Amir Jusef, neverovatno je što mi žalimo čoveka koji je osvojio 3 Grand Slam titule i igrao 4 finala. A koga žali? Mislim, stvarno je šteta, ali koliko će uskoro nedostajati svatovi Amerikanci, tek će njega svet ceniti. Nije negativna konotacija. Aha, okej, okej. Nego da zapravo ne žalim u tom smislu, nego da kukamo kako eto, kao, kako je ovo neki neuspeh. Nikola pita, dobro, da li će igrati na turniru do kraja, Petar Bogdanović isto, ne znamo, vidjet ćemo. Senka Dejanović, viška mene, pročitajte, prošle godine u ovo doba 0-17 Grand Slamova i ne da se opetno doživio peh, da nam je tada neko ponudio 3 Grand Slama u ovoj finale, ne da se opetno, da li bi obiručke prihvatio? Pa kako ne? Bez problema. Pa ko ne bi prihvatio? Pa setite se šta je bilo Gross 2016. I onda je prvi naredni bio, ili tako, 2018. Dakle, godinu i po dana, koliko je prošlo? 6 ili 7 Grand Slamova? Ne, 6 Grand Slamova je prošlo da nije osvojio. I tada smo, ili tako beš, do Wimbledona, do Australije. Ranije, čekaj, kada je bilo ono sa Čekinatom? A sad ne mogu da se sedim tačno. Izgubio od Kverija Wimbledon? Ali pazi, 17. nije uzao ništa i 16. nije uzao Wimbledon i US Open.
I tada smo, govorili, eto, propala je šansa da, stigne ove. Ali je 17. Federer uzao Australiju posle operacije kolena i uzao je isto... Nije. E, ali ne, ali čak što imali... 17. E, ali, i 18. uzao ali Australiju. Svakako su imali čak i manje i oni Grand Slamova. Pa jesu. I onda smo pričali, ali propala je šansa da istigne. Eto, ne da nije propala šansa, nego, kako ne bi prihvatili ove... Su pokupili on, i oni i on. Još po neki. Šta je čovjek uradio na prihvatio? Pa prihvatio bi i on odmah sve, naravno. Svako bi prihvatio. Nikola Radosavljević kaže, koji je razlog što je Novak već šest izgubljen na finalu US Opena kada znamo da je ovamo ovljena podloga? Pa, pričali smo. Šta da kažemo? Protivnici, realno najlaši meč kada odigrao final, apsolutno, to nema nikakve dileme, ali... Ali najjači protivnik. Najjači, da. Mislim, ajde, bilo je gubio on neke, naš, takođe nekih jakih protivnika u Njujorku, ali, ajde, mislim, specifično cele situacije zapravo uticala na ovo, a sada jeste stvarno, eto, to je opet ispada da mojom procentalno ubedljivo najslabiji... Ja mislim da je svima najslabiji. Federer ima onih pet za redom, i tu je stao. Kad je on uzao posljednji US Open? Ali nema više poraza u finalima. Mislio sam na odnos pobjede i poraza u finalima. Pa viš, nije ni došao do finala. Da, no pa to... No, ali, bar došao do finala. Novak ima od 9 finala 6 izgubio na US Open. Pa da, 3 od 9 u stvari ima. Da. Šteta. A u Melbourneu 9-0. Pa ti vidi. A beton? Pa nije beton. Nije. Pa nije baš ti tolika razlika. Tako znam. Mislim, ne može to čovjek da bude pametan uopšte. Znaš, šta sad da se tu kaže? Oak 3 kaže Emu Raducanu su nakon čudno završenog Wimbledona već slikali za Vogue i evo kreće kovanje u zvezde. Ok, svaka čast ušla u istoriju, ali britanski lobby je zaista nemilosredan. Hoće li umeti da se nosi sa slavom preko noći gde vidite i do idućeg US Opena? Iskreno, mala Leila deluje posvećenije. Možda baš zbog onog što je rekla učiteljica u školi, da. Si čuo to, rekla je, kaže, učiteljica je rekla da komani se ti tenisa, ne možeš ti da uradiš nikad ništa. I kaže, to je ono što je guralo. Da, šta će narod reći, to je upropastilo najviše dečjih snova. Da li bukvalno. I zamisli, znači, to je pedagog. Ako se to zaista desilo, tako verovatno desite. To je pedagog koji to tebi kaže. Zamisli ako je ona, da je ona sebi dozvolila da se izbedači zbog toga i da je zbog toga rekla doviđenja. Bez veze skroz. Nego srećom, verovatno, ta učiteljica nije imala dovoljan autoritet. Srećom, verovatno, nije bila dovoljno kvalitetna da bi dopralo to toliko do nje i da je onda potpuno raspala. Ili su još jako i znala šta želi. Pa, verovatno, jedno i drugo. Imamo, moralo je da se poklopi. Da. Moralo je da se poklopi. A za Emu ne znam, pazi, sad je ovo nešto novo. Ali britanski lobby te pogura dok mu trebaš i posle kad prestaneš da budeš interesantan, samo te onako sažvaće i pljune i iskoristi ti doviđenja, prijatno, idu dalje. Pa jeste, ali vidiš ti do kojih to ide. Piers Morgan, čuveni voditelj jutarnjeg programa najčuvenijeg koji je dao otkaz tako što se odšetao iz studija pre izvesnog vremena zbog nekih komentara, zapravo zbog intervjua koji je kraljevska familija dala Oprah Winfrey, gde on iskritikovao ovaj kraljevski par, znaš, žestoko, jer čovjek je lud, ja ga volim. Mislim, on je lud, apsolutno, ali on, šta on priča, apsolutno nekada preteruje, ko ne zna ko je Piers Morgan, neka ovaj... I iz Google-a čak se i pojavljaju nekim američkim hollywoodskim filmovima, pošto je zaista velika njuška. I on je rekao, kada se to desilo Raducanu na Wimbledonu, rekao je, devojka je čokovala i mora da nađe način da se nosi sa pritiskom. On je nemilosredan, on kada krene da rešeta, to je strašno. I sad kad je osvojila ovo, on je rekao, eto, možda je baš zbog mene sad ona uspela da dođe do toga. Znači, ego, Ronaldo puta pet. I sada Boris Johnson komentariše tu izjavu Piersa Morgana. Pazi ti dok le to sada ide i sad se time svi bave. Pazi ti kolika je to moć njihovog lobija i te medijske industrije. Imperialisti. Da, apsolutno. Vidiš ti šta oni rade. Tako da, to je ono što sam rekao na početku. Da ne jadem u teoriju zavere, reptili. Eto, vidiš. Šta si rekao na početku? Pa krokodili, bre, obični aligatori. Ne, samo hoću da kažem da ne znamo za Emu.
ne znamo, zajemo, devojčica je, sad je naravno jako škakljiv trenutak, kako će da se nosi sa tim pritiskom, to ne zna niko, verovatno ne zna ni ona sama. Pazi, 18 godina, to ti kažem. Ne može to... Dete još se formira, bre, ono sako... Da li će da bude Mary Jo Fernandez nova ili, ili ne znam, Monika ili Martina Hingis, pa da. Ko će ga znati? Petar pita koji nam je najomiljeniji teniser posle Noleta, samo od aktivnih igrača. Hoćeš ja da odgovorim za tebe? Odgovori. Rubljov, što se tiče Ivana Govedarice. A ja ne znam, mislim, ne znam. A ja volim ove budale. Ja volim Pera, ja volim Foninija. Znaš, a dobro, okej, okay, su oni meni. Da, ali to sad nije odgovor na pitanje. Znaš, to je prosto, volim da ih gledam, znaš, onako i, ali... Ne znam, majke mi, nemam omiljenog života, evo, kuna nam se nemam omiljenog. Ne znam, ja imam svedoke, žive svedoke, a i ti si jedan od njih, da kada je Rubljov bio 160 i sam rekao, da, top 10. Da, nema šta, nema šta. Ja ga pratim i kad nije bio to što sada jeste, da, tako da. Dobro, ovaj čovjek kome ne znam kako da čitam ime stalno, Gejutsu Vabakuhatsu, super je bio sinjiš, hoćete li isto raditi za ORG? Pa ne mora isključivo finale. Pa vidjet ćemo, ajde, polako, o tom potom, nešto ćemo da smislimo sigurno. Mada Australija, to će da bude termini. Nećemo u petu jutru. Možda Pariz. Šalim se daleko od toga. Evo kako su nas kritikovali, eto Beretinija, niste gledali meč protiv njega. Kako se vi izdajete? Gledao sam, samo nisam gledao uživo. Direktno, pa da. Kako se vi izdete za neke teniske komentatore, niste gledali jedan od najvažnijih meča u karijeri, najvećeg na svetu. U životu neću gledati meč u tri jutra, odmah da vam kažem. U životu. Ne pada mi na pamet. Moram da ostanem u 8 sati da radim. Nema šanse. Znači, ustao sam, odgledao rezultat, možda sam piškio toku noći, jer sam u tim godinama kada ustane možda jednom, vidio rezultat i onda sam lepo, kad sam ustao, pustio i odgledao meč. Znači, apsolutno ne. Ne, dobro, ajde sada malo nešto demistifikujemo polako. Ne, Australiju možda, dobra je fora i eto, dopalo se ljudima i nama je vrlo interesantno bilo, tako da vrlo je moguće da ćemo to odraditi, ali sad šalu na stranu, jesu nezgodni termini skroz. Ja sebe smatram profesionalcem, a ne, ajde da kažem, fanatikom, ali ne u nekom uvredljivom smislu. Šta znači profesionalac? Da ću naravno truditi da gledam i da pratim, jer će to da utiče naravno i na moj posao, ali ne ukoliko to iziskuje neki napor koji me prosto izbacuje iz nekog ono. Prosto ću da vidim, ako mi počinje u 3 ujutru, brate, ne mogu, jer ja radim. Ja radim do recimo 11, radim utakmicu, kao što je bio tad slučaj sa Beretinim, do 11 sam radio, dakle, nema šanse. I mislim, druga stvar, da se ne lažemo, meni je svaki meč mog klinca važniji nego meč Novaka Đoković. Prosto to je, ja mislim da je to potpuno normalno. Meni deca bila prepodnevna smena, u 7 ujutru idu u školu, ja moram da ustanem da ih odvedem. Ne, mislim, znači, znaš, onda ja kad je moj lav na turniru, ja čekam taj rezultat više nego što sam čekao Beretinijev meč, mislim, Đoković je Beretinija, znači, ja ne znam što da kažem. Jel, trebalo Medvedev možda da ga pusti, vrate? Koga? Noleta, sinuć, da. Po ono, kao radi fore. Znaš kao, eto... Grand Slam sezonski, ima vremena za mene, kao eto ti 21. drugarski, ono, šmekerski. Dobro, Marko Viško, rekao si prošle Beretini, evo Beretini, da nisam u pravu kad sam rekao da je Beretini najkonstantniji što se tiče rezultata na svim podlogama od mlađih, jer je mlađe spadio Cicipa, Zverev i ostali. Aha, evo ga nastavak. Ja i dalje mislim da je Beretini bolji igrač na travi i šljaci od većine njih. Izuzet Cicipasa koji igra finale Roland Garrosa i tima. Ostali nemaju zapažene rezultate na šljaci, a niko od njih na travi. Pa meni prosto Beretini sa nedostacima koji ima, ok, finale Wimbledona sve stoji, ali prosto ga ne stavljam, em što je stariji, em što ga prosto nije mi taj kapacitet, nije mi taj potencijal. Prosto, eto, to je prosto moje mišljenje. Ok, Marko, tvoje da je bolje od njih, moje da nije. Pa možemo teniski pričati o tome, velika rupa na backendu generalno, ok, kompenzuje on to slajsom, vuče te spinove na forehandu, sa nižim loptama ima problem, jednostavno ne ide dovoljno nisko, dešava mu se da pogodi ramom, drugačija tehnika od ovih ostalih, ovi ostali su univerzalniji. To je, čini mi se, meni je čudno kako je s jednoručnim backendom Cicipas toliko dobar na šljaci. Jeste, to je baš enigma u stvari. Ali dobro, ok, svaka čast. Da.
Znaš, međutim, igra i ravnije, mada i on zna da drvne ramom i, pa kako, znaš, ne, pa, ali mora, njegovog nekog... Ali pazi, kakvo njegovo kretanje mora da bude na šljaci kad igra naručni bekin i sa tom visinom. Sa tom visinom, naravno. Opet, znaš, i odskok lopte drugačiji, na betonu viši, pravilniji. Tako je, tako je. Ajde, evo, polako da privodimo kraju, samo sad pokušavam da pronađem još neko pitanje. Mnogo ih je, samo što, ovi, evo ja sad, ovi... Kaže, Virux, pozdrav za ekipu, što se dogodilo sa licem od Marijane Veljović? Pa mislim da je Marijana imala estetske intervencije. Imala je, bile kod, mislim, u principu nije da je trebalo, ako mene pitaš ovako iskreno, zapravo lepa devojka, nema šta sad. Nisam je vidio, u stvari, od, vidio sam je na Wimbledonu, ali sa maskom je bila, tako da nisam mogao baš da je vidim. Dobro, kaže Liu Kang malo, Liu Kang malo vam je i naslov videa pretenciozan realno. Pa dobro, to je zagulicali. To je marketing malo da se, ali Liu Kang ima, čini mi se, ovde na profilu mu je Bob Marley. Tako da samo napred. Ne zameramo. Ni blizu. Evo, Malte Kenner pita da li je za Novaka u stvari gore to što je bila podrška publike. Dobro, pričamo. Diogen Babuc, jel mislite da će Novak Đoković biti izabran za laureusovog sportistu godine ako bude završio godinu kao broj 1? Pa trebalo bi realno. Pa vidi, ovo je olimpijska godina, znaš, imao si velike heroje, da, zlatne sa olimpijskih igara, mada to za laureusa realno nikada nije bio neki veliki reper. Jer teniseri su dominirali. Pazi, ispunio i uslove. Da. Laureus, da. Vozači, teniseri, vozači Formula 1 i bokseri, to, i ajde, golferi nekako, to su nekako sportisti koji najviše se ističu. Individualni sportovi nikada nisu Messi ili Ronaldo bili, recimo, izabrani. Od košarkaša jeste ponekad neko, ali bit će to u konkurenciji svakako. Evo, Liu Kang isto, odnosno Bob Marley, da li je uspio ovaj eksperiment bez linijskih sudija? Šta mislite, koja je najveća mana u igri Medvedeva koju Novak nije sinoć iskoristio? I onda ti kažem da mi se nikako ne dopadi, to sam više puta rekao, što nema linijskih sudija, nedostaje mi ljudski moment na terenu, robotizacija i uopšte ceo taj distopijski moment me čini nervoznim. Ne volim. Volim da vidim ljude i čak i ukoliko postoji greška, koja je doduše uz challenge sistem koji je bio perfektan po meni, smanjena na minimum, zaista, što se mene tiče, potpuno mi je bez veze što da nema smisla. U ovim uslovima pandemija, ajde, okej, da razumemo, ali ja sam tu na tvom stanovištu da jednostavno ne bi to trebalo raditi. Ovo za Medvedeva, šta najveća mana u igri što Novak nije iskoristio, nismo ni došli do toga da proba da iskoristi tu neku njegovu manu. Mislim, prosto Medvedev kada leti po terenu i kada Ivan je sinem sve vreme pričao staće ga, ali ga nije stalo. Jeste ga zapravo stalo na kraju malo, ali eto, recimo da Novak samo nije iskoristio taj jedan mali mentalni pad kod Medvedeva. Ali gde je bio setol? Gde je bio setol? Pa da su morali još dva seta posle da igraju. On ne može, onakav tenis ne može da se igra u dugačkom vremenskom intervalu. Ovaj vremenski interval nije bio dovoljno dugačak da on padne s intenzitetom, da ga Nole uvuču taj umereni tempo i da onda tu pokušava da ide po poen, da pokušava nešto da gradi, to apsolutno utiče na nesigurnost, na greške i tako dalje i onda toneš, ti sam sebe vučeš u kanal iz koga više ne možeš da se izvučeš. Novak jednostavno tu mrežu tvoju čuvenu paukovu koju stalno pominješ nije isplao. Evo, baš Petar kaže da li bi bilo drugačije da napravi Novak u drugom setu taj break. Da, potpuno, da. Potpuno drugačije. Sasvim druga priča. Da, ne kažemo da bi pobedio daleko od toga, ne znamo, ali prosto... Ali drugi, setol, još dva drugi seta, pravac, naravno, mnogo, drugi ton, mnogo drugih šansi se Novaku otvaralo tu. Arif Krhan, bez obzira na poraz Đoković i dalje u velikoj prednosti u odnosu na Federera i Nadala u trci za Grand Slam, tako da njegovi navijači nemaju nikakvog razloga za brigu i tugu, nego samo za ponos i radost. Pozdrav od RF fana. Evo, Rodžerov navijač. Lepo i... da, evo kaže John HMF da je bila ona muzika. Da, jeste, ona, na break loptu, da, zato se ponavljalo. Jeste, to je stvarno, baš je logo. Ali vidiš, i to Novaka nije iznerviralo. Ti znaš kako on reaguje na te situacije? Pa kada prostrali pogledom tog nekog na tribinama, ništa.
A nije mogao, DJ je napravio glupost tamo negde iza zavese. A iza, zavese, nije bilo na tribinama? Pa DJ je napravio, DJ je pustio muziku prerano. Pa onda DJ je negde pogledao. Ne, jednostavno, i opet nije pokazao uopšte da se iznervirao, znaš. Ništa, ništa. Dobro. Hoćemo da završamo mi polako. Ali imaš ti još nešto za kraj, dok ja samo vidim da li ima eventualno ovi, od ovih pitanja koje sam dobio, da li imaš neko pitanje ili su ovo sada sve ovi, konstatacije? Pa ja ću pomenuti samo, imamo rođendane ženske, Ana Karolina Šmjedlova baš danas 13. i Cvetana Pironkova, s tim da je Šmjedlova 94. Pironkova 87. Cvetana. Ali danas je i rođendan Goranu Ivaniševiću. E, Zecu, stvarno. Tako je. Bravo. E, pa srećan rođendan, kada je, znači, imamo dame, imamo trenere, nemamo ove igrače. U ovoj nedelji igrače. U ATP nikog nemamo od igrača. Tako je, 74 broj, jel si našao? Ja sam, nebitno je. Nebitno je, pa, nećemo, to ćemo da preskočimo. Ajde, 74, mislim, to li već viđeno. Polako počnem da sumnjam da je istinito ovo što sam našao. Što čekaju nas pare iza ugla i to. Ne, opasnost raznih vrsta, nevolje, nevolje, brige, napori i prepreke. U životu ishod delovanja bit će nesiguran. Ništa toga, daj neki dnevni horoskop. Da, ništa, to bi bilo to. Idemo na ovaj... Na ovo što radimo na kraju, na hejt ili pozdrav. Šta imaš, hejt ili pozdrav? Ja imam pozdrav. E, onda će prvo ja. Da završim se pozdrav, ja ću da hejtim. Ja ću da hejtim sve šlihtare ovog sveta, jer sam mi se naslušao juče i danas i nagledao za sve pare. Ja ću da pozdravim sve one koji uživaju da provode vreme i da se smeju sa svojom porodicom i sebi bliskim ljudima. Drugari. Čekaj, imamo još dosta toga. Prva stvar, imamo subscribe, zvonce i like. To obavezno morate i zapratite nas na društvenim mrežama, Instagram profil Wish & Go Show. Dakle, subscribe, zvonce, like, Wish & Go kanal, YouTube. Na Toldija smo igrali aplikaciji i imamo pobednike. Jej, ko je pobedio? Pobedio je Biftek. Mihajl Petkov. Sa 97 poena iz 126 predikcija. Mihajl, bravo, čestitam. I pobedio je Ninoslav Kuvelja. Dakle, Mihajl i Ninoslav dobijaju poklon knjigu. Javite se samo sa svojim podacima na mail i dobit ćete svoju nagradu zato što ste bili odlični. hello@toldija.info i dalje komunikaciju prebacujemo sa ljudima zaduženim za tako nešto. E, to je sad to, Viško. Biftek miriše. Ti si već počeo da krkaš. Nisam, ali ga jedem očima. Prijetno. Se pomijem. Ćao. Hvala, čao.